Jedinstvena vina s mnogobrojnim osvojenim medaljama. Samo iz zdravih vinograda od najboljeg grožđa. Vina nikad nije kasno. Pogrešili ste, pogrešan broj, niko ko se tako zove ne živi više tu. Ne tražite ga, ne poznajem ga, otkud vam ta ideja da sam plakala. Pustite, prekinite, možda me sada pozove. Tražite mesnicu zoru, jer tu ne spadam. Ne tražite njega pre mene, ni sad ni nikada. Ne tražite kišu gde gori, jer tu ne spadam. Ne tražite njega pre mene, ni sad ni nikada. Ne budite me, zar nemate sad? I tako već mesec dana nisam spavala. Ne tražite ga, ne poznajem ga. Otkud vam ta ideja da sam plakala? Spustite, prekinite, možda me sada pozove. Tražite mesec u zoru, jer tu ne spada. Ne tražite njega kraj mene, ni sad ni nikada. Ne tražite kišu gde gori, jer tu ne spada. Ne tražite njega kraj mene, ni sad ni nikada. Za mocima kada šetam, zbijam šalu za novetama, to njima nije pravo, pa mi kažu da sam đavo. Za mocima kada šetam, zbijam šalu za novetama, to njima nije pravo, pa mi kažu da sam đavo. Ja sam cvetak, čudan cvetak, ja sam cvetak za novetak, neka znade moće svaku umreti, me neće lako. Ja sam cvetak, čudan cvetak, ja sam cvetak za novetak, neka znade moće svaku uvrati, me neće lako. Ja sam cvetak, čudan cvetak, ja sam cvetak za novetak. Ja sam cvetak, čudan cvetak, ja sam cvetak za šta će biti, ja se neću promeniti, ko još može da se nađe sa mnom na kraj da izađe. Neka bude šta će biti, ja se neću promeniti, ko još može da se nađe sa mnom na kraj da izađe. Ja sam svetak, čudan svetak, ja sam svetak za novetak, neka znade momče svaku uvrati, me neće lako. Ja sam svetak, čudan svetak, ja sam svetak za novetak, neka znade momče svaku uvrati, me neće. Ja sam svetak, čudan svetak, ja sam svetak za novetak. Ja sam svetak, čudan svetak, ja sam svetak za novetak. Tako je, hvala lepo, hvala puno. Bravo, bravo. Aleksandra Mladenović je poželala muzičko dobroveče u emisiju. Nikad nije kasno.
došla Aleksandra. Dobro večer, bolje vas našla. Pravi cvetak za novetak. Tako Aleksandra je. Mladenović. Nije ceca, ali je tu iz komšiluka. Naime, ti si iz... Istog mesta. Tako je. Iz istog mesta, Žitorađe, Aleksandra Zvezda Granda, sjajna jedna devojka koja je izborila svoje mesto i na tom estradnom nebu snimila do sada puno hitova, ozbiljno dva radi. Dva albuma, tako je. Dva puna albuma, napreduje. Bravo, Aleksandra, hvala, već si puno, došla. Hvala puno, Žiko, zadovoljstvo mi je zaista. Već si došla u onu fazu da možeš da se okreneš iza sebe i da vidiš da si napravila jednu lepu karijeru. A pred tobom je jedan dugogodišnji put da to održiš i da i dalje napreduješ, da budeš još bolja. Bože zdravlja, Žiko, ja sam uz moju publiku koju imam još jača i jako sam srećna što je to tako. Uz svoju publiku. Tako, imam predivnu publiku i hvala publici večeras na podršci. Bravo. Moram nešto da ti kažem. Može. Često kažu pevači, ja sam zahvala mojoj publici, moja publika, moja publika, moja publika. Ali moraš isto da znaš da je ta tvoja publika isto publika i ostalih pevača. Naravno. Dakle, to prisvajanje publike je onako malo... Pa nisam ja prisvojila publiku. Pa nije, kažem, za ljude koji dolaze na moje nastupe. Tako je, oni dolaze tako. Tako i za ljude koji me gledaju. I oni idu i na druge nastupe i to je sve naša publika. Sve je to normalno, ali ja kažem, ja zahvaljujem publici koja dolazi na moje nastupe. Jeste, Žiko, ne dam ja. Da, bravo, bravo. Pozdravljamo naravno i tvoju publiku. Hvala. Ali ta tvoja publika je u stvari naša publika. Dragi naši gledalci, dobrodošli u još jednu emisiju. Nikad nije kasno, kao što znate. Večeras ćemo se lepo družiti kao i uvek, jer sa ove scene prema vama idu samo najlepše poruke ljubavi i lepa pesma. Za to će večeras biti zaduženi naši kandidati. Tako je. Mi se nalazimo u trećem krugu smo, gde su čuveni oni dueli. I gde ćemo naravno sve naše pevače i sve naše kandidate pratiti kao i uvek uživo. Orkestar Nikad nije kasno. Aplauz za ove bravo, sjajne momke i za devojke. I na ono naravno na što smo ponosni, to je da je deveta sezona već ovde i da nikada u ovoj emisiji ni jedan takt koji ste čuli nije bio plan. Nego isključivo uživo odsviran od špice pa do samog kraja. Tako je. Na to smo naravno jako ponosni. Tu je naš predsjednik premijer, Saša Milošević Mare. Ne promenili. Ne. Ne promenili. Moram da kažem, mi smo demokrate ukinuli odavno, jer smatramo to malo jedna zabava koja... Nama to nije uopšte potrebno, mi imamo našeg predsjednika koga nećemo da menjamo, možda će on jednog dana odlučiti sam da odstupi ako se bude ikada umorio u ovoj emisiji. Dakle, još jedan pozdrav za našeg predsjednika premijera. Dobro večer, još jedan. Sa Lence. E sad, kao treći član žirija, večeras će tu biti jedan moj veliki prijatelj, jedan čovjek koji kad je u pitanju muzike na ovim prostorima zaista ima svoje uzvišeno mesto. Ne samo kao muzičar, ne samo kao nekada vlasnik studija, mada i danas ima najbolji studiju u regionu, ne samo kao organizator najvećih manifestacija muzičkih širom i Srbije, ali da kažem slobodno i Balkana, gospodin Miki Škarić, široj publici, možda poznati u muzičkom svetu svakako kao Miki Sky Music, inače vlasnik jedne firme, jednog studija, jedne muzičke produkcije, koji organizuje najveće muzičke spektakle na celom ovom prostoru. A među njima, moram da napomenem, to ste već gledali na televiziji, osnivač takozvane Music Awards, kako se zove, pomozi mi. Meka, najpoznatiji kao Mek. Music Awards Ceremony, to je takozvani Mac, neki kažu Mek, a to ste već gledali gde se dodeljuju nagrade svim najboljim muzičkim izvođačima na teritoriji, da kažem, celog Balkana ili kako bih to rekao. Jeste Balkana. I gde svake godine... I to možete da gledate na našim televizorima, a mimo toga organizator najboljih tih manifestacija. Miki, ja mislim da sam te lepo predstavio. Miki Škarić, molim vas još jedan aplauz za ovog sjajnog čoveka koji muziku voli i koji zaista nekako uvek iz senke
totalno nenametljivo daje jednu izuzetnu podršku za muziku kompletno, nevezano za žanrove, zato što je čovek koji voli i razume se u muziku. Još jedno, Miki, hvala ti što si izašao iz senke, jer sam muku imao da ga ubedim da dođe i da sebe, eto, predstavi širem auditorijumu. Hvala ti što si odvojio svoje vreme i to što si tu sa nama. To mesto, kao pored našeg Mareta, kao član žirija, zaslužuješ svim svojim epitetima i svim svojim zaslugama za muziku i tvojim poznavanjem muzike, jer između ostalog i sviraš ozbiljno i klavir i klavijature i tako dalje i tako dalje. Dakle, večeras imamo još jednog ozbiljnog muzičkog stručnjaka pored našeg dragog Mareta. Miki, jel te nekad ovako predstavio neku u životu, brate? Kaži mi pošteno. Znao sam da će ovo da bude najtežna emisija. Kaži, Miki, jel te ne? Ali vidi, jeste li? Ajde mi kaži. Ovaj deo da smo se teško dogovorili, jeste. Ovo je malo možda i preterano. Nije preterano. Nije preterano, nego si ti skroman. A ja volim moje prijatelje koje volim zaista da pohvalim onako sa epitetima koje oni zaista zaslužuju. Još jedan aplauz, dragi gosti. Evo, predstavili smo žiri, predstavili smo orkestar. Moram da pozdravim našu dragu, lepu, najlepšu Draganu. Molim aplauz za Draganu. Ona nas sve nahvali ovde. A nikako nju da... Ujde, boljubim se. Može, moje, lepo, joj, dušo. Ja odoha, vi se ljubite. Čekaj me ti, cvetak, stavi tu, ne mrdaj. Sačekaj ovde, sačekaj ovde. Polako ćeš se pridružiti svojim kolegama, jer je došao trenutak kada ćemo videti ko će večeras sve učestvovati u emisiji i kakvi su to parovi za večeras. A ti ćeš morati pažljivo to da posmatraš i da gledaš. Jer ćete odmah nakon njihovog nastupa i odlučivati koji je to takmičar, odnosno takmičarka koja nastavlja takmičenje i ide direktno u četvrti krug. Čini mi se da je ovo nekako najzanimljiviji deo sada našeg serijala. Nikad nije kasno, kada se onako polako približavamo finalu. Jest. Ajmo da uživamo. Idi, idi, ne sani se, da ne vidim tvoje lice, da mi zora pone sada. Hej, samo da mi je borba, a sada ćemo vidjeti ko otvara večerašnju emisiju. Ti si rođen u Prizrenu i tamo si bio, verovatno i osnovnu školu završio. Da, jesam, tamo sam bio. Umeđu vremenu, otac mi je bio od 71. u Njemačkoj, pa povremeno Njemačka, Prizren i tako, svuda negde. Živeo si jedno vreme u Dizeldorfu, tako? Da, jesam, jeste. Tamo i tvoja čerka i školu završila? Jeste, zato priča perfekt njemački. Pozdrav za tvoju čerku, Izabelu. Nastupaš, imaš neki sastav svoj ili kako to ide? Pa ja sviram i pevam. Aha, sam.
Sam svoj majstor. Da. Dobro. Svi me poznaju, kad im nešto treba. Kad krene po zlu, nigde nikog nema. A mene zanima, posle prvog kruga, jesi osjetio na tim svojim nastupima ovaj promjenu, je li se šta poboljšalo u poslu, je li se... Pa najviše se poboljšalo u video pregledima. Recimo neki videoklipovi koji su bili za dve godine pregledani 25.000, sad su samo za ovaj mesec 80.000. Ne mogu da živim bez tebe, jer tebe nema dugo. Ne mogu da živim bez tebe. Si pevao ti negde ili nije? Nisam nikad pevao nigde. Uz orkestar nikad nisi pevao? Nikad. Onako sam? Prvi put. Sam, ono, pevao za sebe? Sam, za svoju dušu i za neko društvo. Pa jeste probali sa orkestrom, je li leglo to nekako? Nešto je probato, dobro. Vidi ovako, pevaj ti tvoje, a oni, vi pratite pa što uvatite. Jedan čovek noćas plače, ne zna tugu da sakrije. Da si skroman čovjek, da si vredan, radan, pošten. Šta ću, Žiko, pošteno moram da pričam, ono što jeste, jeste. Tako je. Nema druge. Koliko imaš dece? Imam dva sina. I živite u Sjenici, ili? Živim jedan u Nemačkoj, Sead Papić, ovom ga prilikom pozdravljam. Pozdravljam tetke u Švedsku, Nafu, Sadiku, tetkove Ramiza i Osmana. Ma, sjajno, evo. Majku svoju isto pozdravljam ovom prilikom. Za malo da zaboraviš. Da ne zaboravim. Joj, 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 kako bi se ne ljutili. Volim te, volim te. Evo, dragi naši gledalci, videli ste od prilike prvi naš duelski par u ovoj emisiji. Sa moje desne strane je Vahidin Mustafi. Molim, pozdrav za ovog sjajnog čovjeka, dobrog pevača, koji nam dolazi iz Subotice i njegov prijatelj Mladen. Mladene, nisu mi napisali prezime. Horvat, Horvat. Mladen Horvat, uzmi Mladene mikrofon. Mladen dolazi iz Čakovca. I kaže, ima 32 godine, bavi se prodajem voća i povrća. Je, tako je. Mladene, kako se vas dvoje znate, s obzirom da je Vahidin iz Prizrena, je li tako beše? Da, živim u Subotici. Iz Prizrena, živi u Subotici, a ti živi u Čakovcu. Kako se je, znate? U Čakovcu. Kako se znate vas dvoje? Pa došao je u kafanske, tamo kod nas u Čakovcu, u kafanama. Aha, pevaš po Sloveniji? Po romskim, romskim ovim. Svadbama? Je, svadbama i to. Uuu, sjajno. Pa ga često zovu tamo? Pa je, stalno je Čakovcu dole kod nas. A ja li ti pitam, jel će da poskupi sad malo on tamo? A? Pa možda ste... bude. A, jeste pričali o tome? Jeste razgovarali o ceni novoj, a? Za njega ostaje uvek ista cena. Molim te, daj mikrofon. Za mog prijatelja uvek ista cena. Dobro, za njega može, ali zove mora... A i za njega i džabe može. Do, e, pa bravo. E, to je drugarski prijatelj. Evo ovako, Mladene, večeras ti si u duelu sa Safetom Papićem, našim prijateljem, divnim drugarom iz Sjenice. I tu je njemu u podršku došao i njegov sin, koga je pomenuo malo pre, videli ste u prilogu. Sa vama ću popričati malo kasnije, a mi idemo, ovo je već ozbiljan, da kažem, duel i kolo. Ovde je već malo napetije. Pa da ne pričamo mnogo, nego Vahidine, aj ti na scenu i žiri će da te nešto pita, pa da čujemo šta si to večera spremio za ovu emisiju. Evo, dragi gledaci, uživajte, večera su dueli, malo je napetije, ali ćemo mi dalje uživati. Žiri, izvolite. Dobro večer svima, ja sam Vahidin Mustafi, dolazim iz Subotice, poreklom sam iz Prizrena. Želim sve da vas pozdravim od srca. Svima hvala. I pozdravljam žiri, pozdravljam sve, orkestar. Dobro večer, Vaka. Kakav si nam večeras?
Pa dobro je. Deluješ mislim da je mi, dobro. Odmorno mi deluješ, nisi radio puno vida. Nisam, poslušao sam. Dobro, bravo. Ovaj, do sada su utisci vjerovatno dobri, jel tako? Sa svih strana, pošto ti dosta putuješ. Ja sam zadovoljan. Odlično, odlično. Ništa, samo da nastavimo sad u tom ritmu. Šta slušamo večeras? Večeras slušamo jednu staru pesmu od legende muzike Savora Dusinovića, Ti si žena koju ludo volim. Bravo, bravo majstre. Hvala vam od srca. Sreli smo se u proleće rano, kad je cveće livadama cvalo. Najlepše sam ruže tebi poklanjao i svu ljubav od srca ti dao. Najlepše sam ruže tebi poklanjao i svu ljubav od srca ti dao. Ti si žena koju ludo volim i kojoj se moje srce nada, da ćeš opet sa prolećem ranim u moj život doći iznenada. Ti si žena koju ludo volim i kojoj se moje srce nada, da ćeš opet sa prolećem ranim moj život doći iznenada. Zapete! Reći. Kako ti ocjenjuješ pevanje? Dobro je, dobro je. A? Dobro. Dobar je pevač. Dobar pevač. Svaka čast. Treba se izboriti večeras, a? Treba. Teška, težak konkurent. Dobro, vidjet ćemo. Zaboravit nikad neću moći jedno leto provedeno s tobom. Na rastanku kad reko smo zbogo, stisak ruke suze u očima, na rastanku kad reko smo zbogo. Ti si žena koju ludo volim i kojoj se moje srce nada, da ćeš opet za prolećem ranim doći iznenada. Ti si žena koju ludo volim i kojoj se moje srce nada, da ćeš opet za prolećem ranim u moj život doći iznenada. Hvala. Vahidine, hvala. Bravo. Hvala. Toj ženi koju ste otpevali, potpuno ste je ubedili. Da je žena vašeg nadam života. Se, nadam se. Nemojte da se nadate, budite sigurni. Mara, izvoli. Čuje se, Vaha, da si malo odmorio grlo. Da, definitivno. Ovaj, tako da, najsigurnije si pevao najteže delove u pesmi. To smo i ranije imali prilike da čujemo kad si ti u pitanju. Ovaj, sjajan izbor pesme, sjajan nastup. Mislim da ti je ovo i ponajbolji do sada. Hvala vam. Bravo. Srca. Miki, izvolim. Pa ja bih rekao da bih uvijek uživao na nekom partiju na kome Vaha peva, tako da ovaj, mene je ovo skroz ubedilo. Ovo je original. Bravo. Hvala. Bravo, bravo. Aleksandra? E, ja sam, dobroveče. Dobro ja reči, sam Aleksandra. Oduševljena zato što je počeo da peva s 13 godina, ja sam počela sa 11, tako da mogu da zamislim kako mu je bilo lepo detinjstvo ovako provedeno uz muziku, skoro ceo život. Ali ovaj, stabilno čovjek peva, peva dobro, peva iskusno i nema šta, mislim, šta bih ja dodala na sve ovo što su rekli stručni ljudi pored mene. Stručna si i ti. Jesam, ali gospodin Mare, ne možemo da prevarimo našeg predsjednika nikako. Ovaj, hvala tako od srca. Da, nema na čemu, svakako odlično. Jedino što bih dodala jeste da su ti krajevi samo tu da bude malo sigurnije. Ostalo što kaže Mare, sve ovo
u bitnim delovima je otpevano perfektno i ubedljivo. Bravo, Vakidine. Mi se sada povlačimo jer uskoro ćemo videti Safeta na ovoj velikoj sceni. A tako je, večeras u ovom prvom duelu namerila se dva junaka, jedan na drugog. Drugi pevački junak se zove Safet Papić. I molim aplauz, dobrodošlice za našeg dragog Safeta. A večeras je i tu njegov sin, Sead Papić. Dobroveče, Seade. Dobroveče, Žiko. Seade, ti živiš u Nemačkoj. Tako je. Koliko dugo već? Pa, 3,5 godine, tako. 3,5 godine? Da. Radiš gore na građevini negde? Tako je. Jel može se zaradi gore? Pa, može. Trenutno mislim da je bolje nego ovde. Aha. Ali dobro, gore nema, ti kad radiš, radiš ceo dan. Pa... Nema uveče, nema mrdanje uveče, nema. Pa, nađe se vremena i za mrdanje, i za trening, i za sve ko... Aha. Gore se bolje radi, ali ovde se lepše živi. Šta mišli o tome? E, tako je, to se slažem sa vama. E, tako je, dobro, mili. Došao si tati u podršku i to je lepo. Kako si ti doživeo njegov prvi onaj televizijski nastup? Pa, podržavali smo ga, gledali smo ga svi gore, i ja i moji prijatelji u Berlinu. Veliki pozdrav za njih ovom prilikom. Tako da... A gde si u Berlinu? Da. A znaš bazu Bajazita Žigovića? Ne. Ne znaš bazu iz Berlina? Ne. E, ja ga znam, ja ga pozdravljam. On je ozbiljan građevinar gore i radi ozbiljne. Možda ti ne znaš tamo na tu građevinu da radiš, da to on radi. Možda ne znaš. Pa, nisam čuo za njega, ne znam. Možda... Evo, ja sam čuo, pozdravljam bazu. On je inače, nije iz Sjenice, ali je tu komšija. On je tamo Prijepolje i Brodarevo. Ah, to ne blizu. Znam. To šta je to? Pa, blizu je Sjenica i Prijepolje, to je sve. Evo, ovako. Za ceo taj kraj i za ceo svet. Sad će na scenu da izađe naš dragi Safet Papić. Safet nije pevao sa orkestrom, je li tako, Safet? Nisam pevao nikad. Nikad, u životu? U životu, da. Ovo je bila prva prilika ovde da izađeš ovako na scenu i da tebe, dok ti pevaš, prati neki orkestr. Normalno, ovo je bila prva prilika i zahvaljujem se puno ovom orkestru. Oni su me stvarno... dočekali pravo i podržali me i uperili me na pravi put. A te pitan sad, kad se pojavio dole u Sjenici, ti imaš mnogo prijatelja, znam da te ljudi dole mnogo vole. Mnogo me ljudi poznaju i vole i cenu. Jesi uzao negde da zapevaš ovako sad dole sa lokalnim orkestrom? Pa jeste, molu me ljudi, zovu me i tako. Ideš negde? Idem pomalo, počinjem ovako da se tek uklapam. Nemoj da me zezaš. Ideš ono za unutri na rođendan, dođeš kao gost, tako? Da, da, da. Otpevaš par pesama. Otpevam neku pesmu. Uzmeš par stoja. Ma ne, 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 ne radim za pare. Ja tek počinjem malo da se ovaj uklapam. Bravo. Evo tebi, scena je tvoja, majstore. Bravo, Safete. Joj, kakav je sajo, čudo. Evo, žiri, zovite. Dobro večer. Dobro večer, Safete. Zovem Safet Papić i dolazim iz mesta Kladnice, okolina Sjenice. U ovom prilikom želim da pozdravim žiri, da pozdravim ovu lepu publiku, pozdravim ovaj orkestar. Bravo, Safet. I sve vas pozdravljam i želim svako dobro. Hvala. Dobroveče i dobro nam došao. Vidim da ste se opustili i da ste kao odomaćili ste se na ovoj sceni. Pa malo baš, ima malo treme. Ima, jel? Jeste, ali dobro. Znači, kao što ste rekli, žiki prepoznaju vas na ulici, javljaju se... Javljaju se, prepoznaju me i tako da ipak stekao sam jedno veliko, kako da vi kažem... Jeste, ovo je najgledaniji šou kod našeg Žike, tako da, mislim, i logično je da vas prepoznaju. A i ono što sam primetila da jako, jako dobro pevate, obzirom da se ne bavite muzikom svakom čast... Normalno, ja nisam nikad pevao javno, pevao sam ako za svoje društvo... A šta znači to za svoje društvo? Za novac nikad niste radili? Nisam za novac nikad pevao. E pa bit će prilike sad posle ovih emisija, zašto da ne. Šta nam pevate večeras? Pevamo od Jašara, U ljubavi tvojoj moje sudbine. Joj, bravo, bravo, odličan izvor. Samo napred. Ljubav, dragi naši prijatelji, samo to. Bravo, Sajo, ajmo orkestar. Da prvog, kada smo se sreli, da te strasno ljubim, moje srce želi. Ali nemam reći, želje da ti kažem i da poljupcima ljubav ti
dokaže. Ali nemam reći, želje da ti kažem i da poljupcima ljubav ti dokažem. Od pogleda do poljupca, kod cveta pa do sunca, put je kratak ali dug po severju. Od pogleda do poljupca, kod cveta pa do sunca, put je kratak ali dug po severju. I onda malo u ritmu, znaš, ali nema to veze. Ali dobar je, kako nikad nije pevao, dobar je, baš dobar. Sjajan. Ma on je najbolji, kako god on je najbolji. Tako je, mili moj. Poljubi me draga, pa da ti uzvratim, da te kao senka u životu pratim. Poljubci su susret, najlepši na svetu, kad se usne spoje, kod pčele na cvetu. Poljupci su susret, najlepši na svetu, kad se usne spoje, kod pčele na cvetu. Od pogleda do poljupca, kod cveta pa do sunca, put je kratak, ali dug po severju. Od pogleda do poljupca, od cveta pa do sunca, put je kratak, ali dug po severju. Čestitam. Bravo! Kako vam je sad ovo? Jel se navikavate malo na orkestar? A, malo se priviknjavam na ovaj... Na orkestar. U divnu publiku i ovaj žiri. Aha, ali na orkestar? Orkestar. E, to je vam. Njima vaš. Posebno e, se zahvaljujem na lijepo. Sjajni ste bili. Jeste. Sjajni, sjajni ste bili. E, Mare, izvoli. Sajo, tebe nije lako uhvatiti. Znači, ovaj orkestar je stvarno... Stvarno sjajan u tom smislu. A ovaj, ali... E, malo prakse i ti bi baš onako munjevito napredovao. Da, onako, da. Za dve klase bi mogao da pevaš još bolje, jer ti si definitivno muzikalan. I sad tu nekih ima fazona na koje bi morao da obratiš pažnju negde u budućnosti ako hoćeš se baviš muzikom, ali ove, ako imaš uvek ovako dobar orkestar iza sebe, možda i ne moraš ti nastaviti. Nikad nije kasno, Mare. Nikad nije kasno. Slažem se, čestitam ti, Sajo. Setim se, Mare, našeg Nusreta iz prve sezone koji je također imao sličnu životnu priču, da nije voleo nikako sa orkestrom da, a, dobro, da. Peva isključivo da, ali, na suvo. Da, jeste, jeste, jeste. Ali Safet je, čini mi se, onako iskusnije pevački. Da, da. Eto da kažem, to je razlika. I malo raznoliki repertoar. Jeste, da. Jeste. Da. Miki, izvoli. Pa ja bih rekao nešto što je napisao Šaban Jela, peva Jaša Rahmedovski. Svako nije lako pevati. I moje čestitke možda bilo malo nesigurno u početku, ali prosto možda je šteta što niste odabrali ovaj muzički put malo ozbiljnije. I slažem se sa predsednikom, predsedniku ne protivurečimo generalno. Nikad. Nikad, nikad. Da, da, da zaista tu imaš puno prostora da to bude još bolje. Ali ono što važi za ovaj ceo show i za ovog velikog predsednika showa, ovo je sve jedan veliki original, zaista, onako, osjeća se da je od srca i to je, mislim da je to najvažnije. Tako. Hvala. Tako je, Aleksandra, izvoli. Ja moram da kažem da stvarno je žao što se ne bavite muzikom, što se niste bavili tačnije do sada, što niste radili, jer imate tako lepe ukrase, tako lepu, prijatnu boju, milina vas je slušati, ali zaista, tako da... Hvala. Molim, tako da molim vas samo poradite na ritmu i to će biti savršeno, jer stvarno ste nekako, žao mi je što do sada uopšte niste pevali, takve ukrase, tako neka lepa umilna boja, prosto čovek da uživa. Stvarno vam želim puno sreće i da nastavite da se bavite ovim, stvarno. Kako će i biti, pratit
ćemo, naravno, kao i uvek, nastava karijere naših kandidata, a ono što ćemo sad zajedno pratiti, to je podsjećanje na pevačko umeće i Safeta i Vahidina i svih kola do sada, uključujući večerašnje. Vahidin će se pridružiti, a mi ćemo, poštovani gledalci, da uživamo. Svi me poznaju, kad im nešto treba. Kad krene po zlu, nigde nikog nema. Jedan čovek noćas plače, ne zna tugu da sakrije. Ljubio je, patio je, ali volen bio nije. Ne mogu da živim bez tebe, jer tebe nema dugo. Ne mogu da živim bez tebe. Do sunca put je kratak, ali dug ko sebe. Poštovana publiko, znate šta vam je činiti, telefone u ruke ukoliko želite da glasate za Vahida broj 1, za Safeta broj 2. Vi glasajte, a mi ćemo sada čujemo šta žiri misli o vašem pevanju, tačnije kome daje svoje poene. Ja bih krenula sada od orkestra. Evo ako, dobroveče, dobroveče svima. Moje ime je Marko Vasiljević, inače basista ovog divnog orkestra. Orkestar je odlučio da glas da Vahidinu. Vahidinu. Vahidin 1-0. Bravo, čestitamo. Miki, izvolim. Pa, za nijansu Vahidin. Vahidin 2-0. Aleksandra? Ja sam prednost dala iskustvu Vahidinu. Vahidin 3-0. Da vidimo da li se publika slaže s vama. Evo, gledate kako je glasala publika i vidite da se složila sa žirijem. Vahidine, 4-0 za vas. Bravo, čestitam. Mare, izvolim. Sad ti je potpuno lako. Da, lak je posao za mene u tom smislu. Naravno, jasno je da je Vahidin neko ko živi od muzike i bavi se time i prosto to se i čuje na sceni. Ali mislim da je jedno ovako veliko otkriće i iznenađenje ove godine upravo naš Saja koji se prijavio i ostavio nas jedan utisak i ja ću iz tog razloga njemu dati jedan glas u smislu podrške da zaista razmišlja o pevanju u budućnosti. Ko će sigurno. Hvala vam puno, ovo je bio naš prvi takmičarski par, a mi idemo dalje da vidimo ko je sledeći. Ne dam onaj snimak tamo, dva puta si nešto zakukala, plačeš, nešto, šta ti bilo? Jao, jeso. Čekaj, šta ti bilo, majke? Pa ne znam, i sad sam ovako stavila da ne čujem, da ne bi opet zaplakala. Povodom tih 50 godina ljubavi, dobroveče, živi. Dobroveče. Otpeveću pesmu Amado Mio iz 1946. iz filma Gilda, koju je sinhronizovala pesmu Rita Hayworth za taj film. Bravo. Moji roditelji su 47, znači nisu se rodili. Ali evo za... Nema veze, u ime ljubavi. Amado mio, love me forever, and let's forever begin tonight. Mene zanima gdje vi, jel vi nastupate negdje? Ne za sad. U kupatilu. Pri premijer, da. To je nemoguće. Moguće. Pa onda svaka čast. Ovo, nemam riječi, ovo je kao da vas gledam u nekom najboljem, najskupljem hotelu sa ovako velikim bendom i da zabavljate ljude
Svaka čast. Hvala, ja se trudim da to tako izgleda. Ne, to zaista tako izgleda. If you can make your mind up, mind will never get started. I don't wanna wind up, wind be parted, broken hearted. So if you really love me, say yes. But if you don't, kako se osjećate kod nas u studiju? Super, stvarno je, atmosfera je genijalna, ekipa je super, podrška je ogromna, velika, sve je lijepo. Ja imam ogromnu tremu, ali dobro je, to se može prihvatiti. Ali našla sam jedno ogledalce, ne znam čije je. Pa Kevino. To je Kevino. Keba ima po 6 komada. Nema, ovo mu je... Samo da mi je znati, da mi je znati kome je odradio. Poklon, ovo mu je poklon od našeg organizatora. Pa evo, slažem vam se uz haljinu. Kao moje je. Hoćete da vam poklonim? Evo, dragi naši gledalci, sprema nam se jedan ozbiljan duel te dame koje obe pevaju sjajno. Evo, ja ću ih predstaviti. Sa moje desne strane Renata Kukolj i njen suprug Goran. Molim jedan aplauz. Goran koji se osmelio da dođe u emisiju koju u prvoj nije teo da dođe. E, sa moje leve strane je divna Nevenka Vukosav i njen otac Tomislav. Tomislav Vukosav, molim jedan pozdrav za ove divne ljude. Opa, krenut ću od Renate. Renata, kako si ti doživjela onu prošlu priču i kako si uspjela supruga da primoraš da dođe u emisiju? Počeli su ljudi da se raspitaju da li sam udata. Aha! I evo, udata sam. E, pa sad ćemo da pitamo i njega. Molim pozdrav za Gorana Kukolja, supruga koji se odlučio da dođe u emisiju. Dve emisije propustio. I kaži mi, Gorane, ti radiš u jednoj firmi, IT firma, sektor, dajete neku podršku, savete za softvere, za neke američke firme. Osiguravajuće kompanije, da. Pa šta radite tamo? Ti softveri izračunavaju procenat rizika. Pa premije, da, osiguranja i tako, da. Oni uzmu pare za osiguranje i onda softver izračuna da je mnogo bolje da im uzmeš pare, a da im uopšte ne isplatiš jer rizik je mali i da će neko se razboliti tako da te pare ostane u firmi. Pa ima, da, svega, da. A kad neko tamo nešto napravi nešto pa moramo se isplate pare, to je jako teško. Ja sam čuo, to je muka živa da naplatiš. Je li istina to? Pa ima i toga, ali uglavnom se isplaćuje sve kako treba. Isplaćuje se na muku, znam ja to. Znam. Čuo sam ja za te firme. Gore i dok sam živio u Nemačkoj. To vas da prodaju ta osiguranja i ono... Nije to naša firma, mi samo pružamo podršku. Pa nije naša, to strane firme uzimaju pare, ove naše ne. A to da. Ne, ove naše ne. Šta ima naše pare da uzimaju? Strane firme treba da uzmu pare, bre, odavde. Je li tako? Tako. Tako je, molim aplauz za mene. Hajde da se vratim u minimum bolju temu. Slušaj, jedno pitanje za tebe. Dakle, ovako, ti radiš u toj lepoj stranoj firmi, tu imaš kod tebe to softver, imaš neku sekretaricu ili neki tamo žensko sobu? Nemam, ja radim od kuće, ne. A od kuće radiš ti? Da, da. A mora da imaš neke kolegnice, idete tamo na te neke događaje, ili ideš bolje na posao? Pa imamo neke proslave, ono, za novu godinu i tako. Šta kažu kolegnice kad su videle tvoju suprugu tamo na televizor? Pa, oduševljenje sam. A? Oduševljenje. Čekaj, ja ću da pitam. Renata. Izvalite.
Jesi ti sad ovo kad si bila jednom na emisiji, pa drugi put na emisiji, ono, pokazala si se, znaš... O, drugi put je bilo baš upečatljivo. Baš. I onda je prvo on morao dođe da se legitimiše pored tebe da ti imaš muža, to je pod broj jedan. A pod broj dva, sve ono oko njega što se muva ovako, to je bilo... Gotovo. Ajde, ajde bre, metla, devojke, ajde. Baš tako. Bez te bre od njega, bre, ja sam tu glavna, tako? Baš tako. E, bravo. Evo, obradili smo ovu temu. E, sad, Dušo, šta radimo? Imamo, pevamo. Si dobro spremila? Solidno. Sa druge strane, obe pevate zaista dobro, ovo će biti jedan... Jest, ozbiljan protivnik. Jedan ozbiljan i žestok duel. Dušo, izvoli na scenu. Žiri, izvolite još jedan pozdrav za našu Renatu Kukolj i njenog supruga Gorana, koji se usudio konačno da dođe u emisiju. Mili, da budeš ponosan, bre. Šta ti je? I kaže ovim strancima, neki isplate malo, samo da uzimaju pare, samo da otnu pare. Pa nije to fora, brate. Majke mi, evo, nije pošteno. Eto. U krajnju ruku. Ali ajde da ne bi ja ovde nešto... Ne bi ja mnogo tu pametao, a? Šta misli vi? A, to mislele. Boje, ćuti, Žiko. Izvolite, žiri, aplauz! Dobroveče. Moje ime je Renata Kukolj, imam 43 godine i dolazim iz Beograda. Dobroveče, Renata. Treći nastup, ja? Treći. Treći nastup. Nešto razmišljam, da li će suprug imati hrabrosti da ubaci u softver, da vidimo koja je verovatnoća da vi nastavite s muzikom ili će to da ostane ovako kako jeste? Pa ne znam, možemo da probamo i to. Pošto ćemo da slušamo Doris Dragović, to je malo više moj fah i ja se nadam da ćemo da svi zajedno uživamo. Ja svakako mislim da hoću, koliko sam vidio iz onog prethodnog nastupa, tako da... Želim vam sreću. Potrudit ću se. Hvala. Jedna Doris Dragović nedostaje na sceni već nekog vremena. Ja ne stižem da je vidim, a u tebi ima i tekako onako dobru, pravu naslednicu i pa čak i fizički dosta podsjećaš na nju. Hvala za fizički, već znam. U vašem pevanju nedostaje samo jedna stvar, to je da pevate više i češće. Hvala lipa, hvala lipa. Odlično pevanje, zrela boja glasa i podsjeća me na Jovana Perišića, tako da mislim da mu odlično te pesme stoje. I sve najlepše vam želim, sa srećom. Hvala, Sandra, hvala puno. Jedinstvena vina s mnogobrojnim osvojenim medaljama. Samo iz zdravih vinograda, od najboljeg grožđa. Vina nikad nije kasno. Pošto ćemo da slušamo Doris Dragović, to je malo više moj fah i ja se nadam da ćemo da svi zajedno uživamo. Ja svakako mislim da hoću, koliko sam vidio iz onog prethodnog nastupa, tako da želim vam sreću. Potrudit ću se. Hvala. Ozbiljan protivnik u duelu. Ako ima sreće, vratit će.
sećaš se, moja kazna, moj grijeh. Tiho, tiho, suzo, ne daj se. Uvek može bolje. Gde mislite da može, da je moglo večeras bolje? Celokupan nastup. A sve, sve pa, dobro, pa, da vidimo šta, šta Miki kaže. Pa, s obzirom sam pročitao da, da ste pohađali časove pevanja, mislim, ovo je zaista fantastična kontrola vokala. Možda bih malo sugerisao više pevanja iz, iz stomaka, manje iz grla. Verovatno mi je to i taj koji vas je edukovao. Mislim, imate redak talenat i bilo bi zaista šteta, ako ništa zbog ličnog iskustva i ličnog užitka, da ne nastavite s ovim. Meni je ovo bilo zaista uživanje. Hvala. Aleksandra? Dobro večer. Pa šta da kažem, žena prelepo peva emotivno, prenosi nam tu pozitivnu energiju. Ja sam prosto uživala, iako sam, da kažem, u duši narodnjak, ja volim da čujem kad neko peva lepo ovako pop, zabavnu muziku. I prosto sam uživala i želim, želim vam puno sreće, stvarno. Hvala. Bravo. Mare? Pa ja ću sad onako malo sa te neke tehničke strane moguće, da je Renata mogla ovu pesmu da otpeva za pola stepena više ili možda čak i ceo stepen, jer mislim da, da, da bi još ubedljivije bilo, to što se toga tiče. Što se tiče ovako drugih stvari, kao ni do sada nemam nikakve primedbe. Znači, tvoje pevanje je jako zrelo, znači, definitivno profesionalno pevaš, ako to mogu tako da nazovem. I mogu da konstatujem samo da jedna Doris Dragović nedostaje na sceni već nekog vremena, ja ne stižem da je vidim, a u tebi ima i tekako onako dobru, pravu naslednicu i pa čak i fizički dosta podsjećaš na nju. Tako hvala da, za fizički, već znam. Još jedna potvrda, hvala. Bravo, bravo Renata. Mi se evo sada povlačimo jer uskoro očekujemo Nevenku ovde na sceni. Tako je. A Nevenka je izabrala isto pesmu od Doris Dragović. Tako će, da ćemo videti još jednu, da kažem, verziju Doris Dragović. Nevenka, zdravo, dobrodošla. Dobra večer, dobro vas našla. A poseban pozdrav za tvog oca Tomislava. Molim aplauz ovog gospodina. Odmah ću da krenem priču. Pazite sad ovako. Nevenka je prvi put došla ovde negde krajem leta, početkom jeseni, na taj neki prvi intervju koji svi naši kandidati obave pre nego što se pojave na ovoj sceni. Kada je prvi put došla, nikoga od porodice nije obavestila. Nakon toga je došla na snimanje prve emisije, pa je takođe nikoga nije od porodice obavestila. I oni su to tek saznali posle prvog emitovanja emisije, kada ste vi porodično, to jest ti, napravili organizaciju da se igrom slučaja tvoj otac i tvoji nađu negde slučajno pored nekog... Slučajno, baš slučajno gledati emisiju nikad nije kasno. E sad predaj, molim te, mikrofon Tomislavu. Tomislave, dobroveče. Dobroveče. Tomislav, inače, je jedan divan čovek koji... Pored toga što se cela porodica bavi i poljoprivredom, delom se bavi i hotelijerstvom. Tako? Je, točno. Opremio si neke mnogo hotela, a u poslednje vreme se viđaš po Međugorju. Znam celu priču, ukazivanje Gospe, je li tako? Sam lepo rekao. Dobro ste rekli, tako je. Eto, ja sam se 85.
naslonio na Međugorje, počeo sa prvih 6 soba, sada imam 124 gleška. A sjajno! Ali znaš šta je meni interesantno? Dakle, to su mesta gde ljudi zaista dođu na neko... Pa kako bih to nazvao? Da li je to poklonjenje? Da li je to dođu na neki oprost? Da li je to dođu na neki duhovni moment, neki susret ili pokušaj, da kažemo tako, neki susret sa božanstvom, je li tako? I oni svi dođu u nekoj dobroj nadi, u dobrom nekom raspoloženju. Ja sam siguran da tamo kad oni dođu, da je to jedna totalno jedna druga energija u odnosu u ovo što imamo po gradovima ili gde god mi živimo. To ste dobro rekli. Kad dođe osoba tamo, bar ja sam sa puno njih pričao, drugačiji je osjećaj mirnoće, staloženosti i osjećaju da tu nešto ima. A oni koji su tamo dugo kao ja, prođe nam puno ljudi kroz ruke i u tom momentu se vidi koje su potrebe čovječanstva. Tako je. Doslovce čovječanstva, jer tamo dolaze ljudi iz cijelog svijeta. Jeste. Vi imate jedan ozbiljan, da kažem, životni luksuz. Jer živite u jednoj posebnoj energiji ljudi. Jer ta energija između nas se prenosi, je li tako? Kad uđete u neko nervozno društvo, ta nervoza obuzme i vas. Kad dođete u ovu lepu emisiju, ova lepa energija odavde se prenosi i na vas, i na našu publiku, na naše članove žirija. To se stvarno osjeća. Ja sam apsolutno siguran i to prosto osjećam. A onda kad ovako pričamo o ovome, ja stvarno zavidim kako vi tako nekako živite u tom nekom blaženstvu ili u toj nekoj čežnji nadi. Dolaze ljudi sa nekim mukama, ali sve jedno. Sve je nekako usmereno u jednom lepom pravcu. Kad bi imali vremena, imao bi puno priča koje bi kazale to što ste vi sad onako uokvirano rekli. Ali za vas i za vašu dušu i vaše prijatelje očekujem vas. Hvala Bogu, ja daće Bog i naći ću vremena da dođem i rado ću da dođem. Dogovoreno. Rado ću da dođem, kao što volim uvek da dođem i da posetim ta mesta koja zrače dobrom energijom, zaista dobrom božanskom energijom. E sad, da se mi vratimo na ovaj život naš, ovo zemaljski, kad je vaša čerka zapevala u emisiji, nikad nije kasno i kad ste vi prvi put videli nju. Čerka moja me nagovorila, jer mi živimo tamo u Hrvatskoj, nije moment isti pjesme na televiziji kao u Hercegovini. Dođi, kaže, idemo u kume na kavu. I mi kod kume na kavu, kuma napravila kolače, upalila tamo pjesme, gledamo. Eno moje čere, odakle ona, kako to i tako, eto. I to je nas iznenadilo, pa smo onda bili malo više angažirani. A, sjajno. Tako. Jeste ponosni na nju? Ponosan i preponosan, ne samo na nju, na svu moju djecu. E, pa bravo. Evo ovako, divna jedna lepa priča. Nina, evo, mikrofon je tvoj, scena je tvoja, žiri je tu. Molim još jedan aplauz za Ninu. Za Nenu, pardon, Nevenka Vukosav. Pa šta? A Žiko, ti nas sve prekrstiš. Pa šta je, ne, ima vez. Dobro večer, dobro večer. Večera se zove Nina. Dobro večer. Na primer. Nevenka Vukosav, rođena sam i živjela sam u Vrgorcu, jedno malo prekrasno misto iza Makarske. I od moje 19. godine prišla sam u Italiju, živim u Italiji od tada. I napunila sam 44 godine ove godine i ne znam je li to baš svaki put moram reći Žika. Pa dobro, ako ti je teško, ti kažeš da imaš 40. A dobro. Najlepše zvuči 40-ak. 40-ak, da. Dobroveče, Neno, dobro nam došla. Dobroveče, hvala. Mene zanima, da li si ti razmišljala da se onako baviš pevanjem ozbiljnije, što bi se reklo. Posle svih ovih uspešnih nastupa, ja sam videla ovde i da ste u Italiji osvajali mnoge nagrade. Tako da me zanima, da li ste odlučili da negde da se bavite malo ozbiljnije ovim poslom? Ovako, u Italiji ja sam, da, osvojila neke nagrade u mojim gradićima, recimo tako. Nisam imala stvarno prilike da mislim i da radim na tome na ozbiljniji način. Jer ipak treba vremena, treba... A sada? A sada mislim da je došlo vrijeme za mene. Bravo, to mi se sviđa. Ja moram naći vrijeme za mene. Bravo, bravo. Bravo, šta nam pevate večeras? Večeras Doris Dragović.
malo mi za sreću treba. Sjajno. Ali dovoljno da krenete da se bavite ovako aktivno pevanjem. Izvolite. Hvala lijepo. Grozdi srca moga, puni vina njegovoga, a on neće doću jematvu. Boku mora, boku neba, kamen cvita kad ga gleda, a di neću ja, di neću ja. Stavi kap ljubavi. Malo mi za sreću triba, da me zove moja lipa, da mi kažu zla. S njima stavljaju oči njegove. Bokun mora, bokun neba, kamen cvita kad ga gleda, a di neću ja, di neću ja. Čestitam. Hvala. Zaista čestitam. Mara, izvolim.
Pa divno je ako za promenu čuti Nenu na njenom maternjom jeziku da zapeva nešto, jer ja negde uvek kažem da se pevač najbolje čuje na njegovom jeziku, maternjem kad peva. Tako da prosto i ta boja i uopšte ukras i ekspresivnost koju ti posjeduješ svakako su sad potpuno došle do izražaja. Želim da ti čestitam na tome što si improvizovala. To nije mali zaloga i nije lako uopšte i da čestitam naravno i orkestru koji je u tim tvojim improvizacijama te jako dobro ispratio. Hvala puno. A inače istu stvar vezano za jezik mogu da kažem isto i za našu Renatu, tako da baš onako ste ostavile na mene sjajan utisak obe i ovde ću sada suditi samo na osnovu toga da li Zrinko Tutić ili Tonči Huljić koji su autori ovih sjajnih pesama, to će biti jedini ovaj kriteriju moj za večeras. Hvala Lika. Miki, izvoli. Ja bih pre svega pohvalio, retko pevači umeju da menjaju boju glasa na načine koji ste vi to uradili. I to je, nebrojeno puta sam to ponovio, to je danas mnogo važnije nego opevati tačno. I mislim da su emotivni izrazi kroz koje prolazite pevajući ovu numeru zaista sjajni, to ide od falseta do punog glasa. Priželjkivao sam da čujem visoke lage i to ste nam priuštili i to je bilo sjajno. I iskreno, siguran sam da ću vratiti vaša prethodna dva nastupa koja nisam imao priliku da odgledam, jer me vrlo zanima kako to zvuči. I mislim da vašem pevanju nedostaje samo jedna stvar, a to je da pevate više i češće. Hvala lipa, hvala lipa. Da, ovaj put pivat na dalmatinski, jer ovo je pivanje na dalmatinski. Pa dobro, to je baš maternji, upravo ono što je Mare rekao, baš maternji. Da, da, da. Puno mi je trebalo da odaberem pismu ovaj put, mogu reći stvarno. I onda sam pričam s mojim bratom i ja govorim, pa ne znam zašto, ne mogu nikako da odaberem pismu. I onda smo se tako razmišljali o tome, pa ovo je apsolutno prvi put da ja pivam na hrvatski. Znajući nas, Beograđane, možete i da pričate na dalmatinskom. Da, da, nama da. A vrlo brzo ćeš, Miki, imati priliku da čuješ kako je pevala i u prva dva kruga, jer ćemo sada uskoro gledati i retrospektivu, ali pre toga da čujemo Aleksandru. Ja moram da kažem da sam uživala i da sam se par puta naježila, zato što sam osetila u nekim delovima nestabilnost u tonovima, ali to je to bilo toliko neprimetno koliko je to bila jaka emocija i koliko je sve prenela na nas, sve ovde, tako da sam skroz to zanemarila, jer je i preteška pesma i svaka ti čast kako si je izvela. Kažem, više puta sam se naježila i uživala sam, svaka čast. Hvala, hvala najljepša, hvala srca. Bravo, sada smo došli. Pozivam Renatu da nam se pridruži. Devojke, sada ćemo uživati u vašim nastupima do sada, uključujući i večerašnji nastup, a onda će naš žiri da glasa i publika, naravno. Amado mio, oh love me forever and let's forever.
Ali morat ćemo sada da čujemo kako je žiri glasao. Pre toga publiku pozivam da i vi glasate. Renata broj 1, Nevenka broj 2. Miki, hajde tebe prvo da čujemo. Evo sad si imao priliku da čuješ i Nevenkin i Renatin prvi, drugi, a i ovaj treći nastup. Pa ovo je stvarno teška odluka. Mislim, obe su toliko uverljive i mislim da je... Strašno. Prosto, greota je dati glas ili, ali ajde da kažemo za nijansu Nevenka. Hvala lipa. 1-0. Aleksandra, izvolim. Pa ja moram da kažem da je baš teška odluka, ali nekako mi je emocija presudila večeras i ja glasam za Nevenku. Nevenka, 2-0. Želela bih sada publiku da čujem pre orkestra i Mareta. Publika se nije složila sa vama. Daj glas Renati. 2-1. Dobro. Aleksandra, izvolim. Ja sam glasala Mare. Glasala se, izvini, orkestar, bravo. Dobro večer, ja sam Bojan Radičević iz Aleksandra Sažuskog. Tako je, naglasio. Dakle? Aleksandra od Sažuskog. Tako je, vidi. To je precizno selo Vitkovo. Kod Aleksandroca. I evo ovom prilikom pozdravljamo sve naše župljane. Tako je, vidi. Stalno mi zameraju kako ih ne pozdravljam. Evo, veliki pozdrav za njih sve dobro. Tako je, vili moji. Miki, ovo je moj župljanin. Znaš kako, mi smo tako, tada najmo, brate, voli svoj rodni kraj. Moram pozdravimo dva puta. Odakle beše? Aleksandrovac Župski. Župski Aleksandrovac, pozdravljamo i okolinu i... Tako je. Pa onda ceo svet. E sad. Orkestar daje glas Neni. Nena je dobila i glas od orkestra. 3-1, Mare, izvoli. Uživaš večeras, nema šta. Ovo su jako konforne situacije što se mene tiče. Ja bih inače večeras dao glas Tončiju kad pričamo o pesmama. Mnogo mi je draži taj, da kažem, opus, ali u svakom slučaju ću dati sa velikim zadovoljstvom Renati večeras glas i dovesti situaciju 3-2 i sugerisati maksimalno na publiku da imaju u vidu kada budu posle glasali da se ovde radi o dva sjajna pevača koji svakako po meni treba da nastave takmičenje. Tako je, Renata, viđemo se u baražu, a vama čestitam, direktno ste prošli u četvrti krug, imat ćemo zadovoljstvo da se družimo i dalje, a sada nastavljamo s emisijom i da vidimo ko je naš sledeći takmičarski par. Ne bih da patetišem, ali interesantna stvar što je naš otac, on je bio pevač. I on je najviše želeo, u stvari, od svih nas u porodici da se ja pojavim ovde. A njemu danas je rođendan, pokojni otac. Neverovatno, da se tako pogodilo. A eto, ja ću ovo posvetiti, ovo moje učešće, eto, njemu i mojoj majici. Pa, sjajno. Ako možeš ti suzu pustiti, zdraviji glas, čini mi se. Pa sad je dosta bolje. Da, pa si se pripazio si se malo ili prosto sezona malo... Pa da, onda se baš poklopilo neke svirke bile. Davno dogovorene, tako? Dogovorene, što smo morali da ispoštujemo, da. Da. Dobro, utisci su verovatno... Utisci su savršeni. Nisam očekivao da... Koliko ljudi to pogleda. Što kažu, koliko ljudi to gledaju, da. Da. Ali stvarno je savršeno. Aj, lagano, digni čašu, pa zapjevaj onu našu. Rane peku, rane bole, tvoja rana istu ženu vole. Ej, žalosti, ej. Vrlo sam voljan da dam neki svoj doprinos koliko sam to u stanju, da podhitno ta sela koja nemaju vodu da je dobiju. Tako da... Pa nije ostalo, kažem, to par sela, ali Nevesinje kao grad već je prije 2 godine, da kažem, ono, rješio problem vodosnabdijevanja za cijel grad. Daleko, negde, ko zna gde, ti ljubiš šajan red i pijem kao lud. Neba tražim put, majko, još jednom rodi me, da vratim
Jel postoji nekakvih smetnji kad je pevanje u pitanju? Pa ne, naprotiv, kad je pjevanje u pitanju, to odgovara organizmu. Pitam vas obzirom na to da ste imali ovaj nesrećni infarkt. Da. Baš lepo čuti. A šta radite preko zime? Pretpostavljam da kad je hladno ne pecate, ne možete perete gljive, onda znači pevate, jel? Otprilike tako, svaki dan malo vremena potrošimo na vježbanje. Mali je ovo grad, u njemu sve se zna. Čujem kako suze niže, još mesto bisera. Mali je ovo grad, laži ne krije. Kad si takvu sreću htela, mala nek ti je. Tako je, dragi naši gledalci, aplauz, idemo, treći duel pevačkih titana večeras ovde, zaista divna emisija, malo jeste i napeta u odnosu na one emisije kad se zaista igramo, jer se radi o duelima, ali to nas ne sprečava da uživamo u dobroj muzici. Pored mene večeras, Budimir Vašalić, molim aplauz za njega, i njegova sestra Milena, još uvek Vašalić, ili... Ne, čekaj, odmah vidimo, imamo slučaj... Ranković. Tako je, dakle, Milana Ranković, udata, je li tako, tako sestra, je, tako koja je. Se bavi pevanjem i kaže, prvi put upravo sa bratom je zapevala na takmičenju amatera sa 14 godina. Tako je, u našem Drvaru, davno beše, ja 14 godina, najmlađa učesnica, i pevala sam pesmu koju je Aleksandra večeras pevala, Cvetak za novetak, tako sam ja ostala taj cvetak. A čekaj, što se vre nisi ti prijavila za emisiju? Pa ja sam tamo neki sledeći kandidat. Još sam mlada. To nije, ja mislim da si punoletna već za nas. Punoletna, jesam. Ja si punoletna. Jesam, kako da ne. Pa slobodno se prijavila. Ali sledeći kandidat u nekoj sezoni sigurno da. Dobro, još jednom pozdrav za tebe. Hvala. A ovde sa moje leve strane je Miloš Radić, zvani Šeš, videli ste malo pri ceo prilog, i njegova podrška, to jest u podršku je došao njegov brat Savo Radić, pozdrav za Savu. I ja ću da i sa vama odvojiti vreme za vas i za tebe, Savo, ali sada evo da kažem, pošto Budimir peva prvi, evo da podsjetim naše drage prijatelje, Budimir je iz Drvara, rođen je u Drvaru, tamo si živeo, onda posle si završio škole. Evo, uzmi mikrofon. Živjeli smo tamo do 93. četvrte, kad je onaj rat. I onda ste vi prešli u VTB. Onda smo došli u Novi Sad, pošto mi je stric, u stvari dva strica su živjeli u Futogu. Onda smo prvo došli kod njih u Futog, pa onda se nismo malo snašli. Bravo. Ali ima jedna interesantna stvar. Mi kada biramo te duele, otprilike imamo neku svoju, ajde nazovimo, matematiku, i trudimo se ipak da to bude kompatibilno, da opet neki pevači, otprilike ih nađemo u nekom muzičkom pravcu, a na kraju krajeva imamo, kad imamo, ajde da vidimo dva Makedonca da ukrste, ili tako dalje, tako dalje. Ali ovde se desila jedna interesantna stvar. To uopšte nismo znali, a sad smo saznali jednu drugu dimenziju i sad ću to predati mikrofon Milošu. Miloše, objasni sad, ne samo zato što ste slični pevački i čak ste izabrali obojica pesmu, ja mislim od Harisa Džinovića, koliko vidim, je li tako? Da, sve jedno. Uglavnom, muzički pravac, vrlo ste slični ili... Ba da, nema veze. Ali ima jedna vrlo važna stvar. Objasni mi sa ti. Da, ja i Budimir smo, obojica smo služili u gardi ovde 1991. godine u Beogradu. Ti si iz Nevesinja, ali tako? Ja sam iz Nevesinja, on je iz Drvara, da. I bili ste gardisti ovde. I bili smo gardisti oba i nismo znali to do ovde dok se nismo pojavili, kad smo videli neke slike koje smo razmenjivali. Ovdje, i ja sam malo stariji od Budimira, dva, tri mjeseca, ali je Budimir prije mene služio i preklopili smo isto tako, nismo ista generacija bili u vojsci, ali smo preklopili 3-4 mjeseca, bili smo skupa u kasarni tu. I to smo tek saznali ovdje kad smo se prijavili, kad smo počeli da radimo. Eto, vidite, i evo, posle toliko godina, vas je sudbina spojila ovdje na ovoj sceni u jednom pevačkom duelu. I samo da kažem, i prošli put sam zaboravio, zato što imamo neku grupu na Facebooku, da kažemo, gardisti. Aha, sjajno. I imao sam sugerisanje nego sam imao obavezu da pozdravim sve gardiste koji su služili gardu, i zaboravio sam, evo, prilikom pozdravljam sve koji su bili služili. Sjajno. Sjajno, evo opet, i to je super, evo ponovo su
čitam po novinama i mada smo mi to pričali ovde još pre 7-8 godina smo rekli da treba vojska da se vrati, bre. Jel' tako, Mare? Ja sam bio u vojsci, jel' tako? Zato što je vojska sjajna. To ja mogu da vam kažem, možda priča ko šta hoće. Ja sam u vojsci bio i bi, usput sam bio i dobar vojnik. Molim lepo. Iako sam i ribao WC i kažnjavan sam bio, ja sam na terenu bio dobar, a to što sam se zezao ovako sa strane, pa sam malo tu i ono, preskočim žicu, pa i tako dalje, one buvate, pa i šta sad, nije to, i to je sve za ljude. Ali, vojska je super. Evo, Mare, kaži, kako si ti prošao u vojsci? Kako ti je bilo? Pa meni je bilo dobro, znaš šta, kad se zadesiš, ja sam u Ljubljani služio, ovaj, a kad se zadesiš na 600 km od kuće, ovaj, ti gledaš da se snađeš, tako da to ne mogu da kažem da mi je prijelo, sa 18 godina sam tek napunjenih otišao, ovaj, i odeš iz nekog roditeljskog doma, iz neke bezbrižnosti u jednu situaciju koja je vrlo, vrlo onako, skaže, životna. I ovaj, tu se nauči mnogo toga i definitivno to žene često imaju običaj da kažu, kada tačno se vidi po momcima kad se sećaju toga, da se nijedan nije vratio baš isti. Vrate se mnogo ozbiljniji momci. Sreli. Tako da, ja mislim da to treba da postoji, ali dobre, bih svakako modifikovao taj način. Znači, to mislim da je prošlo vreme onoga da deca sad idu negde na neki drugi kraj, pa ne, da budu nema tamo. Potrebe. Po meni mislim da to treba da bude u obliku nekog dnevnog zaduženja. Kao Švajcarci. To je to. Znači, i to je dovoljno, moje iskustvo kaže da je recimo 2,5 do 3 meseca sasvim dovoljno da se nauče osnovne veštine. Dobro. Ma nije fora, evo sad ću da vam kažem jednu stvar. Evo sad, kad smo zadenuli temu, još nismo zapevali. Slušaj sad ovo. Ti znaš da ja svašta čitam i mnogo znam. Mi ćemo referendum da napišemo. Sad ću da vam ja objasnim jednu stvar, evo za sve gledalce. Švajcarska. Pošto ja živeo tamo 4 godine. Dakle, pričamo o vojsci, pričamo o Švajcarskoj. Pričamo o zemlji koja nije ratovala od 1800 i neke godine, od 70. 80. Zemlja koja je neutralna. Zemlja koja nije učestvovala ni u Prvom svetskom ratu, ni u Drugom svetskom ratu. Oni nikad ne ratuju. Ali znaš da Švajcarska, recimo, ima, ne znam, 5-6-7 miliona, ona na sat vremena mobiliše preko 1 milion ljudi. Kako? Oni imaju vojsku. Pazite ovo, Švajcarska koja... Znači, nije vojska znam tema je rata. Znam to. Oni imaju vojsku i ti u vojsku u Švajcarsko ide i oni imaju ozbiljne, da kažem, tu organizaciju u smislu upravo što si ti rekao. I to se ne ide 2-3 meseca. Ne. Oni idu u 9 ili ne znam 10 mjeseci i oni to obavljaju kao svoju dužnost. Idu pre podne, završi posao u 4-5 sati tamo u kasarni i idu lepo čovjek kući. Tako je. Molim lepo, ko ne ide u vojsku? On se zadužuje. Ko države? Dakle, njega država zadužuje, pa kad se on zaposli, onda se njemu od dohotka odbiva jedan deo sa kojim delom se plaća profesionalna vojska. Nećeš da ješ u vojsku? Nikakav problem. Kad budeš došao da radiš, mi tebi malo od plate skinemo i ti doprinosiš tako što ćemo mi s tim paravom platimo bre vojsku koja je profesionalna. To su inteligentna rešenja. Međutim, zašto sam počeo priču? Kad pričamo o vojsci, upravo sam napomenuo Švajcarsku koja ne ratuje već 200 godina. Znači, nije vojska tema, idemo mi u vojsku da učimo kako se rasklapa puška ili automati, idemo da učimo da pucamo, idemo da kopamo rovove, skačemo po rovove. Ne. Vojska ima, evo sa ove distance, kad se ja vratim na period kad sam imao 19 godina kad sam bio u vojsci, ona ima jednu drugu ulogu za čoveka. Nauči čoveka u jednoj uorganizovanom sistemu gde imaš tačno hijerarhiju upravljanja, nauči se bre čovek reda. Prvo nauči se disciplini. Da ustane bre na vreme. Da namesti svoj krevet. Da ode, da opere zube, da se umije, da se obuče. Da uradi jutarnju fiskulturu, jer je to zdravo za njegovo telo. Pa onda se nauči nekim veštinama, ajde kažemo i vojnim, jer tako vi to bolje znate, bili ste u gardi. Ali jedan drugi moment je jako važan. Dođe u sredinu gde su oko njega. Ne važe se ni BMW, ni satovi Rolexi, ne važe se nikakva garderoba, ne važe se Nike, ne važe se ništa. Svi smo isti. Nauči se, socijalizuje se čovek da nauči da gleda druge ljude kao ravne sebi. I u jednom sistemu koji ima jasno uspostavljenu hijerarhiju. U tom smislu je vojska jako bitna za jednog mladića,
koji sutra dan treba da bude čovek, treba da vodi svoju porodicu, da se nauči odgovornosti, da se nauči disciplini, da se nauči ljubavi i poštovanju prema svojoj zemlji. Zato je vojska bitna, ne da bi mi sutra išli da ratujemo. Evo, to je bila jedna moja mala disertacija na temu vojske. Nekad dobijem ove napade i nadahnuća, pa mi dođe i ne mogu da odolim, a sad se vraćam u moje stanje, a to je Žika Zabavljač i vraćamo se na muziku. Bravo! Kad smo obradili temu vojske, izvoli, žene ne treba da idu u vojsku, nemoj da se javljaš. Ili hoće da ideš u vojsku? Ne, ako hoće da idem... Gde će da ideš, u WC? Ja. Pa kako da rešimo ovaj slučaj? Slušaj ovako, pošto nećemo da prekidemo emisiju, a ja razumem tvoju fiziološku potrebu. Žiko! Jer i mene kad uvati, i ja grdan, ne znam, brate, na oči će da mi izađe. Slobodno možeš da se prošetaš, a ti... Izađi ti tamo, tebe će Žiri da ispita, a ona će, pošto je ovdje... Da popravi šminku. Tako, Dušo, popravi šminku. Molim, jedan aplauz! Idemo, ispred nas je naš Budimir Vasalić. Dobro večer, dragi naši prijatelji. Želim da vas pozdravim sve puno i zato što da kažem, zovem se Budimir Vasalić, imam 52 godine, dolazim iz Veternika kod Novog Sada. Budimire, dobro večer. Dobro večer, dale. Da li si ti gledao onaj film Ljubavni život Budimira Trajkovića? Jesam. Ovo je tvoj serijal, možemo zovemo Estradni život Budimira Vasalića, tako da, koliko planiraš još da epizoda snimiš? Pa, do kraja, ako moguće. To mi reci, slobodno mi reci to, normalno da imaš... Iskreno voleo bi da dođem do kraja, ali ne razmišljam o pobedi nekom. Naravno, razumijem. Dobro, Budimire, neću mnogo da ti uzimam glasa dragocenog, šta slušamo večeras? A nije Hadži Džinović, to će biti pesma od... Osmana Hadžića, Ti mene ne voliš. Od našeg Osmana, odlična pesma. Inače, Osman je sa nama nekad davno radio, sa mnom i sa bratom, pa eto, i njega pozdravljamo ovom prilikom. Mi se pridružujemo, pozdravimo. Dobri smo prijatelji, dobar je, dobar momak. Kako ne, kako ne. Samo napred, izvoli. Hvala. Bravo. Ajmo, najbolji orkestar. Tebe volim, volim ko Boga, al sreće nemam, nemam zbog toga, jer ti mene ne voliš. Od ove tuge lijeka mi nema, puklo bi srce i da je stijena, jer ti mene ne voliš. Odem li u lenuću, ostanem li poludjeću, al sve mi je jedno, zbog tebe sve jedno, umrijeću. Zbog tebe sve jedno umrijeću. Mirela, kako peva? Peva odlično, ja sam jako ponosna na njega i za mene najbolji. I ja moram da iskoristim priliku, mama mi neće oprostiti, moram da pozdravim moju mamu Nataliju i sve naše Vasaliće. Ljubimo vas i navijajte. Bravo, da se prijaviš, mačka. Hoću, sigurno. Zbog tebe letim, zbog tebe padam i ne znam čemu još da se nadam, jer ti mene ne voliš. Sreće mi nema, pod nebom sivim, u svijetu pola, strah me da živim, jer ti mene ne voliš. Ti mene ne voliš.
spriječu. Al sve mi je jedno, zbog tebe sve jedno, umrijeću. Hvala lepo. Bravo, Budimire, uživali ste, je li tako? Totalno. Potpuno, potpuno. Miki, izvoli. Ne, evo, ja ću da citiram predsjednika Mareta. Baš rekao jednu sjajnu rečenicu, kaže, čuješ li kako je savršena nesavršenosti? I mislim da je tu stvarno bio potpuno u pravu. Sad smo imali jedan razgovor na tu temu. Ljudi koji nisu profesionalci, kojima to nije poziv, nekako ne odu u tu neku vrstu safe zone, nego kao da su hrabriji u svom izrazu, i to je nešto što mislim da tebe krasi i mislim da će to jako dobro da izađe na kraju. Hvala, Miki. Hvala. Bravo, Aleksandra, izvoli. E, ono što sam ja čula dok sam došla, ja sam čula i tamo. Pa da, dobro, ali, tu je blizu. Ali mogu da kažem, zrelo pevanje, odlično pevanje, zrela boja glasa i podsjeća me na Jovana Perišića, tako da mislim da mu odlično te pesme stoje. I sve najljepše vam želim, sa srećom. Hvala, Aleksandra, hvala puno. Mare? Pa sam onako, puno snage si to otpevao, kao i sve do sada, ti onako to baš ne kalkulišeš, znači uvijek ideš na taj neki maksimum, i u ovoj pesmi mi je jako prijela ta tvoja farba koja je izuzetno specifična. Jel nismo pevali Jaya ni jednog? Pa nisam, mogu bi, Jaya mi jako leži. Pa to bih rekao, znači da bi bilo jedan kroz jedan, ono, win-win. Otkad te nema, ko beskućni kluta. Iskreno se nadam da ćemo imati prilike, čujemo i nešto od Jaya. U svakom slučaju, čestitam ti, Budo. Bio si sjajan. Hvala, Mare. Bravo. Hvala puno. Budimire, povlačimo se. Miloš će uskoro da zauzme vaše mesto. Tako je, pre nego što zauzme mesto, ja ću malo da popričam i sa njegovim burazerom Savom Radićem. Morim aplauz još jedan za Savu. Kaže ovako, Savo, šta su mi napisali? Kaže ovako, diplomiran ekonomista, najstarije unuče babe Pantuše. Jeste. Yes. I ja pitam, malo pa čekaj, zašto sa kao baba Pantuša, to mi je malo čudno, a to je u stvari... Prezime od Pantić, pa mi to tako zovemo u narodu. Je. Ne, Pantuša, baba je bila nešto poznata, bila na televiziju jest. Baba. Jeste, prvo je poznata bila jer se opismenila, a bila je 903. godište. Drugo, po čemu je poznata bila... Kad se opismenila? Bilo je, mislim... Kasnije Ne, Austro-Ugarska kad je bila. Aha, dobro. Da. Druga karakteristika je što je odnjegovala takvu divnu kosu koja je bila duga oko metar i 80 cm. Jeste, to je negde po novinama bilo. Jeste, bilo je u politici 70-ih godina. Dobro, da. A treće zato što je ona baka ovakvih unuka, je li tako? Što jes. Bravo. E sad ovako, ti si završio fakultet, došli si u podršku svom burazeru. I da li, izvini Živko, pokojna baba i ja smo dali Milošu ime. Aha. To sam zaboravio da kažem. Znači, to je bila naša odluka, da sam ja prelomio u stvari. E, pa sjaj. Bravo. E, dakle ovako, sad peva babino unuče, Miloš Radić. Ajde, Miloše, na scenu. Žiri te čeka. Ajde, babino unuče! Dobro večer svima. Ja se zovem Miloš Radić. Dolazim iz Pridvoraca, to svaki put gažem, to je selo pored Nevesinja. Imam 52 godine. Mnogo mi je drago što si se oženio, znaš. Strašno mi je drago, jer postoji teoretska mogućnost da se nisi oženio, da nikad ne bi ni propevao, bar ovako javno. Bog zna. Tako da, prosto sve čestitke, jedna od mojih omiljenih pesama i evo sada jedna od omiljenih izvođenja. Hvala najljepša. Bravo, Miki, bravo. Moram nešto da kažem, evo pre Mare, izvini, molim te. Ja sam stvarno uživala i ima takvu glaščinu, takav raskoš, takav volumen, da prosto mnogi mogu da pozavide na tome, stvarno.
jedinstvena vina s mnogobrojnim osvojenim medaljama. Samo iz zdravih vinograda od najboljeg grožđa. Vina nikad nije kasno. Dobro večer svima. Ja se zovem Miloš Radić. Dolazim iz Pridvoraca, to svaki put gažem, to je selo pored Nevesinja. Imam 52 godine. Dobro večer, Miloše. Dobro večer. E, moram da vas pitam šta je mene ovde zbunilo. Pevao sam ženi na svadbi, ja kažem, verovatno pevao kad se žena udala, pa se razvela, pa se udala za vas. Ne, to je bilo, kako da kažem, to je bilo prvi put kad sam se ja ženio. Vi ste pevali prvi ples ili? Ne, bavio sam se muzikom, da kažem, ranije nekad kao dječak, kao klinac onako, pa sam prestao nekad tih ratnih godina, onda posle toga nisam već 15. godina nisam ništa radio oko muzike. E onda kad sam se ženio, onda sam imao tu, da kažem, ideju neku koja mi je sinula da tad pjevao sam tada supruzi oči jedne žene pred samo vjenčanje i tako sam onda krenuo, da kažem, upalo i tako svi su mi, da kažem, sugerisali da bih trebao da se bavim, da nastavim. Da, da li ste posle svadbe nastavili da pevate? Da opravdam Aleksandru samo, pošto sam identičnu stvar ja pomislio, mi ovo zovem inače crtici iz biografije i ljudi nam tu napišu samo osnovne neke podatke. I sad ja ću samo da pročitam doslovce šta piše. Kaže, bavio se muzikom, pa prestao, pjevao ženi na svadbi i sad se opet bavi pjevanjem. Zato je to... Zato smo malo bili u konfuziji, da. Da, ali smo shvatili kako treba. To u prevodu znači da sam propjevao tek kad sam se oženio. Jest. Pa bravo za ženu. Bravo za ženu. Šta nam pevate večeras? Večeras ću da pjevam od Harisa Džinovića pjesmu Miroslava Ilića. Pjesmu Miroslava Ilića, voleo sam devojku iz grada. Bravo. Bravo. Ej, to je jako poučna pesma. Ovo ćemo da uđemo u ozbiljnu analizu. Hoćemo. Amare, znaš? Hoćemo, kako ne? Kako nije. Ja sam rođen. Čika Dobrica pisao. U cveću livada Dobrica Ćosić, ali tako? Erić. Dobrica Erić. Erić. Ajmo. A i ti si Dobrica, pa ti niko ne zamera. Šta da radim? Ja sam rođen u cveću livada, čuvak stada pokraj reke Gruže. Kruže bele ruke, a prsti ko dirke, priča kumi najnežnije bajke. Iz zdrave sredine dođeš u grad pa se zaljubiš, teška mu. Da, ljubre, bre. Dok se ne privikne. Šta sad mogu, već bol svoj da patim, mladost moju da tužim za celo. Mora osam
se vratim svome domu u rođeno selo. I sad opet svog vranca jašem i u krčmi krčmim svoja stada. Publika je, Miloše, rekla svoje. Ja ću vam u svoje lično ime reći hvala što smo Dobricu Erića čuli ovde. Mara, izvoli. Antologija čista ova pesma. Čista, znači, čista. Ovaj, i kad ovako znaju da sviraju to i kad čovjek ovako peva, to je zaista pravo pravcato uživanje. Mnogo mi je drago što si se oženio, znaš. Strašno mi je drago, jer postoji teoretska mogućnost da se nisi oženio, da nikad ne bi ni propevao, bar ovako javno. Da. Bog zna. Ovaj, i još jedan put čestitke tvojoj dragoj, a ovaj, s druge strane, nemoj da čekaš se ženiš ponovo, da malo ozbiljnije shvatiš to pevanje, nego sa tim talentom. Bog je veliki zato što može nekome onako da da baš ono što se kaže bez mere. Bez mere u najpozitivnijem smislu. Znači, ti si toliko talentovan pevač da je to baš retko se sreće. Znači, spadaš u amatere, ne živiš od toga, ne baviš se time, sem što voliš to da radiš. Ali ovaj, uz vrlo malo samo onako neke, da kažem, uslovno kontrole, ti bi baš mogao da pevaš šta god ti padne na pamet. I to sjajno, vrhunski, zaista. Miloše, svaka ti čast. Hvala puno. Samo bih, ako mogu, samo sekund da kažem, od posle toga tih, od 2013. godine, ja se već i, ono, da kažem, malo aktivnije i bavim muzikom, tako da dobro. Nastupam, da kažem, redovno, eto tako. Drago mi je što ćete videti ovoliko ljudi ovde, znaš, jer prosto ne sreće se često ovaj taj način pevanja. Hvala puno još jednom. Bravo, Aleksandra. Ja ne znam šta bih dodala, uživali smo, svi smo se veselili, igrali smo, čovjek stvarno odlično peva i baš sam to malo pre dok sam pitala, htela da pitam da li je posle svadbe krenuo da peva, ali evo odgovorio nam je, krenuo je da peva i ja mu čestitam, da. Samo neka nastavi i sa srećom. Hvala. Miki, izvoli. Slušao sam retrospektivu i kada sam čuo tvoj vokal, sve vreme mi se činilo da u nekom momentu ćeš pogrešiti, kao da ćeš u svakom momentu kao da očekujem da nekakvu nesavršenost, i to se nikad ne desi. Ovaj, blago na iskustvo se oseti, ali sve to toliko tačno i lepo da je to ovaj, pravo uživanje slušati, i čestitam na izboru numere koja je zaista jako ovaj, odgovara tvom vokalu, i čestitam na izboru supruge koja te motivisala da kreneš ovim putem. Bravo. Biće joj drago, sigurno. Bravo. A sada će nam se pridružiti Miloš i zajedno ćemo, pardon, izvinjam se, Budimir. I sada ćemo zajedno uživati u retrospektivi svega ovoga, momci, što ste vi do sada pevali, uključujući i ovaj krug. Ako možeš ti suzu pustiti, tražim put, majko, još jednom rodi me, da
krije. Kad si takvu sreću htela, mala nek ti je. Odem li u Venusu, ostanem li poludješu, a sve mi je jedno, zbog tebe sve jedno umrijeću. I sad opet svoga vranca jašem i u krčmi krčmim svoja stada. Ćemo u toku emisije, odnosno za koji minut, kako je publika glasala. Dakle, telefone u ruke, Budimir 1, Miloš 2, a Aleksandra daje glas svoj kome. Ja, što je prva, Dragana. Pa da bolje ti je, ja verujem. Pa mislim, malo mi je teško da odlučim, ali u principu obojice su odlični, šta da kažem. Može neko drugi prvo umjesto mene dok ja... Ajde, može orkestar. Ajde, orkestar, molim vas. Ajde, orkestar, da vidimo. Dobroveče, ja sam Pavle Janković iz Kraljeva. Sviram gitaru u ovom bendu, a bend glasa za Miloša. Miloš. Miloš 1-0. Miki, izvoli. Pa ja znam da sam svaki put do sad rekao da su nijanse u pitanju, ali ovo je najtesnija borba. Pa, to... Da, zaista je teška odluka i ja moram da se složim za jednu mikro nijansu, Miloš. Miloš, 2-0, Aleksandra, sad opet ja kao. E, pa, šta znam, evo, obzirom da nisam bila tu u celoj pesmi kad je pevao Budimir. Bila si. U drugom delu sam dobro, bila. Ali si čula. Ali sam čula. Svakako što kaže gospodin Miki, ja, to su nijanse u pitanju. I prosto ja bih glasala za Budimira. Budimir, 2-1. Da vidimo kako je publika glasala. Evo, gledajte kako je publika rasporedila glasove. Budimiru je dala glas. 2-2. Predsjedniče, izvolite, konačno vaša funkcija da dođe do izražaja. Tako je, to. U delikatnoj situaciji, u napetoj situaciji. Zato postoji predsjednik da mudro sagleda celu situaciju i donese pravu odluku. Tako, da preuzme odgovornost u ključnom trenutku. Jel mi to nešto sugerišeš sada ili... Ne bre, ja onako došao. Ili samo me podsjećaš kakav nam je zakon. Tako je. Okej. Ja moram da kažem da ste obojica zasluženo stigli do ovde, znači definitivno, ali mislim da zaslužujete da nastavite obojica i dalje. To je moje najiskrenije mišljenje. Potpuno ste različiti pevači, znači potpuno su dva različita stila i jako teško za poređenje, ali ako bismo gledali samo kao neku, ajde kažem, konstantnost u toj nekoj priči, bi je Miloš malkice, evo da kažem, bukvalno za nijansu. Miloše, hvala puno, Mare. Miloše, čestitam. Idete direktno u četvrti krug. Budimira ćemo videti u baražu, a sada ćemo videti koji je naš poslednji duelski par za večeras. Ja moram samo reći da je meni izuzetna čast što ste mi dali priliku da ovdje, koliko sam čuo drugih kandidata, neko se uporno pokušava prijaviti godinama, pa eto, ne dobije priliku. Ja vam se zahvaljam što ste mi dali ovu priliku da malo osvjetlam svoj obraz, jer dugo sam bio malo, a u nekom tom, to su takvi ti horoskopski lavovi, malo ih primi, pa ih pusti, pa dođe, pa prođe. Ali evo, sad me nekako primila, ne znam zašto. Rijeke tiho teku u Slovenu neku, još mi nose. Pošto smo u ovo lijepo Badnje veče, naravno, zaželiti svim vjernicima, katolicima i onima koji slave, znači, Božić po gregorijanskom kalendaru. Čestiti, blagoslovljen Božić svima vama i naravno,
uspješnu 2024. godinu. Budite veseli i zdravi, gledajte što više ovakvih emisija. Sigurno ćete ozdraviti ako imate ikakvih problema. Sjajno. Eto, to je to. Idi, idi, ne sanice, da ne vidim tvoje lice, da mi zora bol ne stvara. A, idi, pusti me, da je od sanja. Mladen živi u Kopru, u Sloveniji. Ne. Idemo redom. Mladen je rođen u Kopru, odnosno u Kopru, živio u Izoli, onda živio u Ljubljani i sad živi u Zagorju pored Save ili Zagorje ob Savi. Mlađo je naš domaćin uvek u Sloveniji, sjajan jedan lik i odličan muzičar. A napravili smo neku pauzu što se tiče druženja zbog ove korone i tako, ali, jeste. Ali neće se ponoviti. Evo, ja ono obećao. Iz noći u noć, iz dana u dan, ja ne živim život više, samo preživljavam. Reakcije tvojih pre svega prijatelja na tvoj prvi nastup, to mi reci. Pa iskreno, nisam očekivao takav odaziv, ali od potpuno nepoznatih ljudi širom sveta, od Australije do Kanade, Amerike, Evropa cela, znači zaista oduševljen sam nad odazivom, a prijatelj moj naravno to... Da. Hej, samo da mi je! Naši gledalci, poslednji večerašnji duel. Opet imamo tešku borbu, dva sjajna pevača. Sa moje desne strane, Saša Kovač. Molim pozdrav, Saša iz Zagreba. I njemu je u podršku došao Siniša Dogan, njegov prijatelj iz Pančeva. Evo, sjajna podrška. A sa moje leve strane je Mladen Todorović. Molim aplauz za njega. I gospođa... ili gospođica Petra, koja živi u Zagorju, u Sloveniji, Zagorje, kako? Ob Savi. Molim aplauz za Zagorje. Sjajno. Evo, odmah mi je zapalo za oko, Saša, ti si iz Zagreba i prijatelj iz Podoška je iz Pančeva. Pa kako to, šta je to vas spojilo? Pa evo ovako, gledajte, što kaže, ne spojio, ali vidite da će nas spojiti nešto. Znači, moj otac, kojeg ste imali priliku upoznati prošli put, kupuje harmoniku. I googla oglase i koga najde, najde na Sinišu, ovdje u Beogradu. I kaže, dobar dan, dobar dan, gdje ste vi? Kaže on, oprostite, nismo u Beogradu, mi smo baš u Istri na odmoru s obitelji, sa ženom i sa sinom. A kaže on, e pa mi smo išto baš u Rovinju. I evo ga, zamislite da je Siniša bio u Rovinju na odmoru kad i oni, i mi smo se svi našli tamo i tako smo se upoznali. E sad, znači nakon ne znam koliko Siniša, mi se znamo, pa ako iskreno budemo rekli, nekih 2-3 sata, da oprostite na izrazu, ali stvarno je tako. Vjerujte mi, stvarno 2-3 sata, ali ja vam samo želim reći da najmanje što se mogu odužiti Siniši za sve što je napravio za mene, a pogotovo mog oca, jer kad je došao nešto u Beograd, ostaje bez nekog prevoza i tako dalje, da vidite zapravo da ne morate nekog znati godinama, a da vidite kakvog čovjeka vi imate, dragi Beograđani, budite ponosni na njega, jer je pomogao u onom trenutku kad niko nije. I najmanje što ja mogu napraviti je bilo da pozovem Sinišu ovdje i da mu se odužim na ovaj način. Bravo, sjajno, Sale. Opet mi je došla inspiracija, pa ću morati još jednu malu ovako da dam jedan prilog na ovo. Mi često u životu srećemo razne ljude. U ovom novom modernom materijalnom vremenu mi pravimo te utiske o tim ljudima
često na osnovu toga iz kakvog je auta izašao, ili na osnovu toga kakve cipele nosi, ili kakav sat nosi, ili sa druge strane možda gde radi, onda često i po obrazovanju, ili recimo po nacionalnosti, ili o hiljadu nekih drugih stvari koje odmah prvo zapazimo i mislimo da su bitne i važne. A ja nekako uvek kad nekog sretnem, sve ja to vidim, nisam ja slep na to. Sve ja to vidim, i auto, i sat, i cipele, i obrazovanje, i sve, ali uvek postavim pitanje, a je li prijatelj, a kakav si ti kao čovjek? To je pitanje koje je jako važno kad upoznajete ljude, da svem onog spoljašnjog koje svi mi nosimo sa sobom, potražiti da vidite, a šta je to unutrašnje u njemu, pa kad kažemo, ti si malo pre rekao kakvog čoveka imate ovde, takve ljude imamo širom sveta, kakav si ti prijatelju kao čovjek? Si ti bre dobar čovjek, bre nisi? To ti ja gledam u tvojim očima, to ti ja čujem u tvom glasu, to ti čujem u tvojim rečenicama, u načinu kako pričaš, kako sediš, kako se ponašaš za stolom, prema porodici, prema prijateljima, prema svom okruženju. E, to su važne stvari koje moramo da vodimo računa u životu. Slažem se, Žiko. Opet se vraćam u onog Žiku na koga ste navikli, šaljivog, tako, neozbiljnog i tako dalje, i tako dalje. Sjajna priča, ne bih pričao puno, Sale, ti si taj prvi koji peva večeras, ostavio si sjajan utisak i kao pevač i kao čovek, ova bina je za tebe, a izvolite žiri. Dobro veče. Evo, ja ću još jedan put se predstaviti, Saša Kovač, 46 godina i dolazim iz Zagreba. Dobro veče, Sale. Sale, evo, ja sam morao da pozovem hemijsku moja naredi da bih prošao ovaj tvoj rezime. Ti si svirao klavir, pa si bio prateći vokal, pa si bio na šou, pa si bio na drugom šou, pa si snimao spotove, pa si izlazio za Croatia Records, pa si bio na svim eminentnim festivalima, pa si suvoditelj na otvorenoj televiziji, pa si gost na svadbama, crkvama i raznim eventima i radiš kao voditelj po potrebi. Upravo tako kako ste rekli. Ništa ne možemo nadodati. Ali još jedno, studionik nikad nije kasno 2023 na 2024. To ću još upisati u moj CV. Saša, ja ne bi ništa dodao, tako da želim ti uspešno veče i svaka čast na ovom rezimeu. Hvala lijepo. Šta slušamo večera, Sale? E, molim Aleksandru da ona posle pokaže svoje beleške. Da, da. Joj, ne. Zaljubila si, šta ćeš? Evo, više raz slušamo od Harisa Džinovića, Rano je za tugu. Sad ću imati Haris protiv Harisa. Imamo Doris protiv Doris, sad imamo Haris protiv Harisa. Tako je. E, pa momci, evo, Mare najavio ono što sam ja permutovao pre jedno 20 minuta, pola sata, misleći da su prethodni kandidati ta dva kandidata koji su se uhvatili za pesme Harisa Džinovića, a u stvari radi se o tebi i o Mladenu. Moram ti kajem, vidi ovako, još jednom ću ponoviti po stoti put. Postoje pevači, ovo pričam na osnovu mog iskustva u dugogodišnjim i u Zvezdama Granda i ovde, i postoje neki pevači, kad ti takmičari kažu pevaću pesmu od Harisa Džinovića ili pevaću pesmu od Brene ili od Cece ili od Šabana Šavlića, i joj, ja se odmah naježim. Zato što znam koliko je to jako teško, jer su to pevačine koje su svojom interpretacijom ostavili takav utisak da sve malo ako se mrdneš levo i desno, provalija stoji ozbiljna pored toga. E, ovako, zato kažem, svaka čast na hrabrosti. Hvala, Žiko. A mi ćemo pažljivo se truditi i uživati u tvojoj emociji da ne kreneš ni levo ni desno. Ajmo, momci, Haris Džinović i pesma Rano je za tugu, za pjesmu Kasno je, tako beše. Prerano sam s tobom upoznao bom, pa sad mira nema, kriva si za
svoj način i to mi se sviđa. Nije ušao u imitaciju. Nije, naravno. Ima totalno jedan drugi doživljaj i to mi se sviđa. Jeste, svoje. Da, da, da. Vrlo pametno, vrlo pametno. Jer da je ušao u imitaciju, ne bi bio ovaj taj utis. Ma ne bi. Pritisla me tuga kao Bravo! Vidi kako si mi uzbudio ovo moje djenje. Vidi kako su se uzbudile. Bravo, Sale! Od odeljenja ste dobili glas, ali kako reče Žika, uhvatili ste se u koštac sa teškom pesmom, pa evo da čujemo šta kaže Aleksandra. Hvala lijepo. Pa šta da kažem, nije se bez razloga uhvatio sa ovako teškom pesmom, zato što ima i širinu i glašinu. I... odlično je to otpovao, stvarno. Hvala, Aleksandar, najviše. Miki, izvoli. Ja bih rekao, mislim, Futa i Marina su zaista napisali niz prelepih pesama. Ovo je jedna od onih koje možemo smatrati verovatno himnom ove naše muzike i ovo je neki naš Stairway to Heaven. I mislim da je zaista hrabro kad neko peva ovu numeru, iako je mnogi peva. I možda je to i najveći problem što je prečesto čujemo u kafanama i svuda i mnogi se hvataju ove pesme. Ja apsolutno mislim da si ti napravio nepogrešiv izbor, čak si joj dao neki svoj personality i to je uvek bolje nego pokušati kopirati velike pevače kao što je Harry. Tako da, prosto sve čestitke, jedna od mojih omiljenih pesama i evo sada jedna od omiljenih izvođenja. Hvala najljepša. Bravo, Miki, bravo. Moram nešto da kažem. Evo, pre Mare, izvini, molim te. Zašto moram? Pošto ja sam na početku emisije najavio ko sedi pored Maneta i Aleksandra u žiriju. Još jednom ću ponoviti za one gledalce koji su se možda kasnije uključili. To je moj dragi prijatelj, drugi brat Miki Škarić, inače jedan ozbiljan muzički producent, moram vam reći, jedan od najvećih i najvrednijih, ali on nekako u svojoj senci, nikako, jedno sam ga izmolio, moram da vam kažem još jednom da naglasim da dođu u ovu emisiju i rekao sam mu Miki poslao poruku, ej brate, vreme je da izađeš iz te senke, slobodno zaslužuješ to mesto, jer si čovjek koji se mnogo razume muziku, čita svoj život, se bavi muzikom, čita svoj život, je proveo u studijima, prve studije je napravio pre 20 godina ovde u Beogradu i... 30 godina i mnoge pevačke zvezde su prošle kroz njegove studije i dan danas ima jedan od najboljih studija sigurno ovde, a možda i u regionu. I dan danas je aktivan u muzici i radi najveće festivale koje možete zamisliti, najveća muzička takmičenja i da znate sve velike koncerte, recimo u areni ili na stadionima, svih najvećih zvezda koje dođu ovde, oni prvo zovu Mikija Škarića, s njim se dogovaraju oko bine, oko opreme, rasvete, zvuka, tona i svega ostalog pre nego što uopšte
dođu i da rade neki koncert ovde. Dakle, jedan čovek sa izuzetnim muzičkim iskustvom, a baš mi se dopalo, slušajući tebe, kakav si dao komentar, jer sam ja interno sličan komentar dao i ovaj, Mladenu ovde, komentarišići kako je on pevao. Zaista, mnogo mi je lepo što si došao, Miki, i što si izašao iz te tvoje senke. Čovek iz muzičke senke, kako bi rekao, to je ono, ovo sad pominju ove nove, kao to je, to su kao vladari iz senke, oni tamo neka duboka država, a on je muzička duboka država i da mogu reći... Sve se nadam, neko će da kaže rezi ili nešto. Jedan od vladara iz senke, ne može Mili mene da reže ovde. Ja sam taj koji reže, ja sam Bili, onaj koji seče. On je izašao iz senke, veruj mi, znači to ti je... Ja sam još uvijek u senci. Ja mislim da to više govori o tebi. Kada sam zbog tebe izašao iz senke, valjda to više o tebi govori. Tako je, brate. I hvala ti puno i iskreno uživam ovde. I iskreno uživam zato što je jedan veliki, možda se malo ponavljam, ali jedan veliki original. Ovo je zaista onako sve, toliko je zdravo i originalno. I kažem, toliko je plemenito što ovi ljudi koji možda nisu u startu prepoznali svoje talente, dobiju šansu da nešto izvedu pred ovako velikim auditorijumom. I moram još jednu stvar da kažem, a to je ne samo iz zahvalnosti na ovim lepim rečima. Zaista ne znam koliko ljudi znaju koliko je tvoja emisija kredibilna i velika u medijskom svetu. Publika voli ili ne voli nešto da gleda, ali mi koji se s ovim poslom bavimo i tekako znamo koliko je zaista kredibilna i velika već dugi niz godina i ja ti stvarno čestitam na tome. Hvala, Viki moj, dobri. E, sad je Mare na redu. Sad, daš, reci. Ja ću se složiti u potpunosti sa mojim kolegama. Znači, definitivno si izabrao dobru pesmu. Prikazao si sebe u još jednom maniru, da kažem, jako uspešno. Ali meni neodoljivo sve vreme, ja kad tebe slušam, ja se setim uvek Jure Stublića i grupe Film. Jel imaš to na repertoaru? Pa baš i ne, iskreno. Ne. Ja bih baš volao čujem tvoj glas kako pevaš, ono, na primjer, vozio sam prema gradu 120 na sat. Mislim da bi to... Možemo napraviti tako obradu neku, jel da? Napravit ćemo jedan put, 100%, baš me zanima nekako mi je to... Tvoja boja pre svega, tehnički si možda još i bolji, svakako širi. U svakom slučaju, čestitam ti, Sali, nešto nam sjajno nastavio. Hvala, Mare. Bravo. Sali, mi se povlačimo. Kolega Mladen će uskoro biti na vašem mestu. Tako je, tu je naš Mladen, ali ja ću normalno prvo da pozdravim dragu Petru. Petra, zdravo, Petra. Petra nam dolazi iz Zagorja, kako beš je? Zagorje ob Savi. Zagorje ob Savi, tako je, Slovenije. Slovenija, bravo. Kaže ovako, šta mi piše ovde? Petra se obrazovala, kaže ovako, obrazovala se kao politolog. Politolog. Jer sam dobro učitao? Politikolog. Jeste. Politolog. Politolog se kaže u Sloveniji. Je li to isto veze s politikovima, isto? Pa, to je u smislu kao što ste vi pre rekli, da vojska nije rat, tako ni politologija nije politika, nego je veda o politiku i o smerima, o verama, o društvu. Aha, to je nešto kao sociologija. E, da, samo je malo više specijalizirana za politiku. A vi, znači, izučavate politiku kroz istoriju. Tako je. Pa se pričamo o politici kakva je bila i u Rimskom carstvu, pa onda kasnije, je li tako? Da, sve do danas. Gledate te odnose kako su... Tako je, međunarodne odnose. Međunarodne, kako se kreirala, ajde, tako politika u tim državama pre 2000 godina, je li tako? Tako. Pa onda kasnije u srednjem veku, radni srednji vek, pa onda posle toga. Pa do danas, evo. I šta ste vi tu izmislili, šta ste tu vi istražili? Je li ima tu nešto novo da se sad nešto drugačije nego što je bilo pre 2000 godina, na primjer? Evo, ništa novo, samo skroz isto. Znači, sve isto. Sve isto. Sve se, pa ja sam to rekao. Sve se vrti u krugu, tako da... Isto. Mi sad kad pogledamo kako je bilo u Rimskom carstvu i kako su bili ustrojeni država i to i narod dole, i te igre kako su oni trgovali između sebe države, kako su oni svoje interese tako širili, ostvarivali, nekad diplomatski, nekad ratom. A, je li tako isto bilo? Da, tako isto.
I onda mi došli i mi smo se razvili, izmislili naučnici, kompjutere, izmislili da lete s avionom, se leti, sedne čovjek u avion, leti na 9000 metara, on leti unutra. Ne zna ni zašto leti. Izmislili ljudi svašta, ali politiku nisu mogli da promene. Nisu nikada i mislim da to neće ni moći. Pa ne može, kako da se promene? Nemoguće. Kako, kad smo mi ljudi isti i mi smo kod ljudi isti. Kao pre 2000 godine. Istina. To je ono što sam ja malo pre rekao. A kakav si ti bre kao čovek bre? Pusti mi sad te bre ove priče okolo Dubaje, jahte i čuda. Kako stojiš ti s tim kad pričamo o ljudskosti tvojoj, kakve su tvoji pogledi na... A? Pa mene je to zanimalo kad sam imala 18-20 godina, a nikad nisam radila o tome. Ja uvijek radim, znači, kao HR u Human Resources. A to je, vi gledate da... ono koga će da primite u firmu? Pa koga ćemo da primimo, kako ćemo s njime da radimo. E, tu te čekam. Ogromno radimo na tome da su ljudi zadovoljni. To mi je najbitnije od ko svega. Ko da bude zadovoljan? Gazde? Pa oboj. I jedni i drugi. Ma ko pita ove što dolaze za posao? On je primio posao ili nije? A nije tako. A nije tako? Ali mi interesuje jedna stvar. Kad dođe, vi ste HR i dođe onaj posao, on pošalje prvo CV, ili tako? Jeste. Vidi, gledate prvo da li je on stručan za taj posao, završio te škole, ili tako? A onda dođe kod tebe, ili tako? I ti u stvari gledaš, ulaziš mu u mozak, ne da mu ti gledaš da li je on stručan ili ne. Gledam kakav je čovek i kakav će doći u tim koji treba tog čoveka. To je moja uloga. Vidite, dragi prijatelji, bravo! Kakav si bre kao čovek, bre, pusti mi tu priču tamo okolo što mi vrtiš i maješ mi tu sa neke stvari. Za stručnost su drugi, a ja sam za ovaj dio. Da, ali ovo mi je sjajno. Dakle, čitava nauka se bavi izučavanjem te politike i... Zaključili I kakav smo. Si ti čovek, bre. I kakav si čovek i sve je isto, je li tako? Jeste. E. Ili si čovek ili nisi. E, pa na primjer, evo, dragi prijatelji, obradili smo još jednu važnu sociološku temu koja može da vam bude korisna, u svakom slučaju neće da vam škodi. E, sad ovako, tu je naš prijatelj Mladen Todorović, znamo za njega da je sjajan čovek, to već znamo, to smo već utvrdili. Utvrdili smo da sjajno peva. Utvrdili smo da nosi ovaj poboljšajzer, ovo nešto, to je isto, molim te, pojasni mi to, vrlo mi je važno. I ti, okreni, svetli malo, live show, to Miki isto voli, on ima najbolji live show u državi. Gle, ovako, gle, ovo. I kaži mi. Pa evo, ajde sad da pričam o ozbiljnim temama na šalu, ali tako? Nije najozbiljnija tema kakav si kao čovjek. Ja sam... Pa znam, to smo utvrdili, dobar čovjek. Ali šta je ovaj poboljšajzer? Poboljšajzer je, znači... Ovo je luča T8, sprava koja proizvodi Schumannovu rezonanciju, koja je... Ima Schumann, je li to onaj... Nije taj Schumann. Nije Schumann taj... Mada Schumannove kompozicije smiruju ljude, ali ova isto smiruje na ćelijskoj bazi. I svi koji imaju takav stresni posao kao Miki, kao Mare... Oni treba da nose poboljšajzer. Naravno, nije to poboljšajzer, to je... Sprava za smirenje. I tu na srcu on usklađuje. Baš tako. Sigurno ima neke frekvencije koje usklađuju rad srca i deluju blagotvorno na ceo nas organizam i na ćelije, strukturu popravljaju. Žiko, super si pročitao ono što sam ti poslao. Nisam ja to pričao iz glave, veruj mi, pretpostavljam. Majke mi, a ko to pravi? Ali to ti praviš? Ne. A to neka druga firma pravi? Ovo je firma ovde u Beogradu. Ali imaš ti neki interes što to reklamiraš? Pa... Ja to nosim prvenstveno za sebe. Ali imaš interes, to me zanima. Ne zbog sebe, to znam. Pa interes, ajde pričat ćemo drugi put. Pa realno, ajde. Pa realno, pa naravno imam. Mislim, ja ne vidim, ja kad nešto reklamiram, recimo kad reklamiram Mikija, ja kad njega hvalim. Ti već imaš nešto u mislima, kako ćeš to da uročiš. Ne, ja ne. Sigurno. Ne, vidiš, sad ne vidi, evo ga, sad te HR ne bi primio. Gledaj vam, ja Mikija kad hvalim, ja njega volim, rekao čoveka, ja ga hvalim bez ikakvog interesa, zato što je to istina i zato što je to tako. Slažem se. Zato te ja pitam, imaš neki interes ili nemaš, pa hvališ, taj poboljšaj se. Pa imam interes, naravno. Pa bravo, pa tako da se zna, brate. Evo ovako, pošto mi nemamo nikakav interes, ništa se tiče toga ko će od vas večeras da prođe, niti ko će da pobedi u ovoj misli. Mi nemamo nikakav interes kad je bilo koji naš kandidat u pitanju. Mi imamo samo jedan jedini interes, a on se zove ljubav. I promocija dobrih stvari, promocija ljubavi. I lepog pevanja. Dakle, u ime tog interesa, druže moji, prijatelji moji dobri, scena je tvoja,
I naš je zadatak da ispunimo taj interes, da ovim ljudima damo, bre, ljubav. Jel' tako? Petra, draga, ajmo, majstore. Može i taj, a evo ga ovaj. Evo ga, molim jedan aplauz za Mladena Todorovića. I Poboj Šajzer. I hvala Žiko za reklamu. Tako je, mili. Dobro večer, Mladene. Dobro večer. Dobro večer, Mare, izvini. Sve okej. Okay. Sprava radi naravno kako treba, ti si tačno uzemljen, što bi se reklo, i spreman da pevaš. I prizemljen, da. Tako je. Šta slušamo? Znamo da je Haris, ali koja je pesma od Harisa? Samo zbog tebe sam tu. Odlično. Bravo, aplauz! Opet one suze što ti kvase lice, opet one stare suze bezobraznice, one samo lažu da te više ne voli. Opet one suze što ti kvase lice, opet one stare suze bezobraznice, one samo lažu da te više ne voli. Ma ja sam tu da se brinem za tebe. Ma ja sam tu da ti kažem volim te. Sam tu da ti kažem volim te. Dobro radi, dobro. Kada negdje odem, pa me nema dugo, znam da noću plačeš i da spavaš tugom, znam da samo misliš hoću li se vratiti. Kada negdje odem, pa me nema dugo, znam da noću plačeš i da spavaš tugom, znam da samo misliš hoću li se vratiti. Ma ja sam tu da se brinem za tebe. Ma ja sam tu da ti kažem volim te. Ma ja sam tu da se brinem za tebe. Samo zbog tebe sam tu da ti kažem volim te. Samo zbog tebe sam tu da ti kažem volim te. Je li sve bilo okej? Okay? Ekstra. Ekstra. Mare, šta ti kažeš? Meni je bilo uživanje, ja mnogo volim generalno Harisove pesme, a njih dvojica su evo večeras to svaki na svoj način, naravno, izneli i doneli, i meni je bilo zaista uživanje, evo i sa Mladenom sad. Hvala.
Bravo, Miki. Evo, imali smo dve podjednako dobre Doris, pa sad dva podjednako dobre Harija. Ovo je stvarno... Težak slučaj. Biće to teško, da. Da, fenomenalno. Mislio sam da ću biti pristrasan prošli put kada sam čuo pesmu koju možda malo više volim. Ali baš kažem sad Aleksandrije, ali kad čujem Buzuki, tu se odmah nešto promeni. Tako da, fenomenalno. Ne znam kako ćemo sa vama. Hvala. Aleksandra... Pa, mislim, šta bih rekla, ja sam stvarno uživala i ima takvu glaščinu, takav raskoš, takav volumen, da prosto mnogi mogu da pozavide na tome, stvarno. Hvala. Dobro, bit će vam teško. Biće nam teško, svakako. Biće nam teško, jer dva Harisa, što bi se reklo večeras, stvarno je... Težak izbor. Ja sam, pored ove napetosti koja se uvek osjeća lagano u takmičenju, jel? A ovako dva sjajna pevača, ja sam osjećao napetost da ne pregori onaj aparat na Žiki tamo. Neće. Ej, a znaš šta meni? Izvini. Nemoj da pokvariš to ljudima, molim. Neću, ja sam vidio. I znaš šta mi je palao na pamet? Gledaj, možeš da pregori na tebi zbog toga. Ne, možeš se isključiti, gledaj sad. Ajde, gasi se bre. Kako se bre ne gasi? Evo, gasi se bre. Gledaj, znaš šta mi je palao na pamet, Miki? Jedinstvena vina s mnogobrojnim osvojenim medaljama. Samo iz zdravih vinograda od najboljeg grožđa. Vina nikad nije kasno. Stvarno je težak izbor. Ja sam, pored ove napetosti koja se uvek osjeća lagano u takmičenju, jel? A ovako dva sjajna pevača, ja sam osjećao napetosti da ne pregori onaj aparat na Žiki tamo. Neće. Ej, a znaš šta meni? Izvini. Nemoj da pokvariš to ljudima, molim. Neću, ja sam vidio. I znaš šta mi je palao na pamet? Gledaj, možeš da pregori na tebi zbog toga. Ne, možeš se isključiti, gledaj sad. Ajde, gasi se bre. Kako se bre ne gasi? Evo, gasi se bre. Gledaj, znaš šta mi je palao na pamet, Miki? Mora kaže opet gledalcima. Gledali smo ljudi u onoj velike koncert u areni i tako dalje. I odjedan put pevač peva, odjedan put cela sala gori nekako. Nekad su to bili upaljači. Se sećate ono kao na koncertima? Sad su mobilni telefoni, da. Ne, nije. Ima nova fora, Miki izmislio novu foru. Ja sam evo sad bio na koncertu Aleksandar Prijović, eto da vam kažem, te veličanstvene koncerte, evo jedan od poslednjih koji je radio Miki, to je produkcija, kompletna produkcija Sky Music. Sky Music, da. Za taj sjajan koncert, za Binu, za Rasvetu, za to ni sve. Ali vidi, na tom koncertu, slušaj evo Petra, kad sam mi došli, nama podele to Miki izmislio, dobijemo neke narukvice, isto kao poboljšajzer ovaj. I onda, ali onda nema da ti pališ kad ti hoćeš. Nego Miki tamo, ovi njegovi naravno, oni pale i menjaju boje. I onda ti vidite, vi vidite oni maš, ono cijelo svetli. I palo mi na pamet, Miki, ovo je isto dobro da se uzne kao poboljšajzer i ovako isto da na koncertima da ponesu svi, da imaju lepo raspoloženje, jer utiče sjajno. Recimo i one narukvice i daš mi ovo ovako i oni upali, ono svetli i pravimo live show. Na primjer, palo mi na pamet. Ako publika bude toliko svetlila, neće ništa da ostane nama za Binu. Tako je, da ne preterujemo. Pa da ne preterujemo. Ali pošto ovo mnogo umiruje, onda nama nije u interesu da se umire tamo, da budu umiri. Ne, nama u interesu da oni vrište, je li tako, devojke? Da budu uzbuđeni. Žiko, to smiruje, ali daje energiju. Aha. Da. Znači može i za koncert se koristiti. Naravno. Skini sa života. Pa evo vidiš, ja nosim... Pa kako bi ti se svidao moje pevanje sada? Ma vidi. Je li bilo energije? Jeste, sjajno. Eto, pa vidiš onda. Eto, bravo. Žile, spali... Onda mislim da nije bilo pošteno. Spalit ćeš ga, majke mi skini to. Tebi ne treba energije uopšte više. Trebao i jedan poboljšajzer da daj sale, tu i sale da peva sa poboljšajzer, ne samo ti da uzusi. Ovo bi u sportu nazvali doping. Doping. Dobro, evo, dragi naši gledalci, malo se naravno šalimo. Završili smo komentare žirija. Sad ćemo da vidimo kako su ova dva momka nama pevali i pre ove emisije. Zašto? Zato što će žiri uzeti u obzir ne samo večerašnje pevanje sa poboljšajzerom, nego će uzeti sva pevanja iz prethodnih kao i ovo večerašnje. Molim prilog. Rijeke tiho teku u slovenu neku, još mi nose na tebe.
što ljubiš, samo ti kriva si za sve. Ma ja sam tu da se brinem za tebe, samo zbog tebe sam tu da ti kažem volim te. Saša i Mladena, a sada ćemo čuti žiri. Pre toga da podsjetim publiku da treba da glasa. Ukoliko želite da Sašu vidite u daljem takmičenju, broj 1, ukoliko Mladena, broj 2. Miki, izvoli. Ja, može predsednik prvo? Predsednik je uvek kao poslednji, ono, kao final touch. Ne, mi čuvamo našeg predsednika. Mi ne damo da se on izleće. Ajde, Miki. Mi ga čuvamo za kraj, u delikatnim situacijama, samo da da svoj glas. Zato imam beneficirani radni staž, tako da. Dakle, ne damo mi našeg predsednika. Ne, da li nam je teško bez predsednika mi sami da ono... Ne može bez predsednika, bre. Gde može bez predsednika? Evo, sad ću da pitam. Nemam mikrofon. Ali evo, sad bi gospođa Petra to objasnila. Mora, bre, se zna, bre, koja je glava porodice ima da se sluša, bre. Predsednik, general, desetar, predsednik razredne zajednice, direktor firma, žena, i tako dalje. Dobro, a sad ćemo Mikija da slušamo. Da, pa, ajde da kažemo opet. Baš je onako... Teško odlučiti, ali Saša za nijaz. Saša, 1-0. Hvala. Jedan glas. Bravo, Sale. Aleksandra. Miki je to zbog svoje omiljene pesme. Miki. Ja sam rekao da ću biti najsred. Pristrasno. Šalim se. Ne, ovde ne može. Ovde su nijanse u pitanju i mislim... Do tog kruga je došlo da svi pevaju dobro. Nema šta. Mislim... ja ću glasiti ovoga puta za Mladena. Mladen. Bravo. 1-1. Orkestar. Dobroveče, moje ime je Rijad Habibović, dolazim iz Đurđevika, blizu grada Živinice i naš orkestar je glasao za Mladena. Mladen. Bravo, Rijade. 2-1. Publiko, šta vi kažete? Ajmo da vidimo, poštovani gledalci. Publika vruć krompir daje predsjedniku. 2-2. 2-2. Glasala za Sašu. Aleksandra, el vidiš zašto postoji predsednik? Da li vidiš? Znači, on mora da pogleda. Pa vidi. Kako misli parlament? Kako misli narod? Da on to lepo sagleda i kad dođe situacija gde su ta mišljenja suprostavljena... A dobro, sad je njemu najteže. Sad je njemu najteže. Pa za to je predsednik. Stavili smo ga pred svršen čin. Pa nije predsednik da mu bude lako, nego da mu bude teško. Predsednikova osnovna uloga je da ga bar 50% ljudi mrzi. Razumeš, tako da to je... Ako je mora. Ako ja dobro shvatam tu ulogu. Ne, Mare, ti si dobar čovjek tamo. Najgore je kad sam sebi zamisli. 50. Dobro, šta znam. Ne, pa ima uvek, pa ima sigurno i neki što i mene. Ti znaš, sam ja demokrata, pa ja to odmah delim na pola. Ima hejtera i to je super. To je u redu. Ali ovde imamo jednu tešku situaciju. Jeste, užasna je. Ovde je situacija 50-50. Pa zato kažem. I onda predsjednik mora da ponese odgovornost. Izvolite, predsjedniče. Siguran sam. I da sačuva socijalni mir. Tako je. Tako je raspoloženje i u narodu, bukvalno. Ja ću Mladenu dati večeras blagu prednost. 3-2. Bravo, 3-2. Mladenu čestitam. Mladen Teodorović je otišao direktno. Saša, izvinjavam se, ja sam vama čestitala umesto Mladenu. Na mene je prešlo ovo Žikino brkanje imena. Ti si opozicija, šta? Ti si opozicija, ti si proglasio isto pobedu, šta ima već. Što bi rekao, će opet antiprotivna sam. Dobro. Da. Mladene, idete u četvrti krug direktno, zajedno sa Milošem Radićem, Nevenkom Vukasov i Vahidinom Mustafijem. I pre nego što vidimo baraž, ajmo da se podsjetimo kako su naši takmičari pevali koje ćemo direktno gledati u četvrtom krugu. Ti si žena koju ludo voli i kojoj se moje srce nada, da ćeš opet za prolećem ranim u moj život doći iznenada. Priro moja, dalmatinska, želja se u tilu stiska,
ti kažem, volim te. Tako je, publiko. Vaš aplauz je zaslužio i Safet Papić, i Renata Kukolj, i Budimir Vašalić, i Saša Kovač, koji su večeras u baražu. Vi ćete sada glasati tako što, ako želite da Safet ide dalje broj 1, Renata broj 2, Budimir broj 3 i Saša broj 4. Poštovana publiko, glasajte, a mi ćemo se podsjetiti kako su nam i šta su nam sve večeras pevali naši kandidati u baražu. Do poljupca, po cvijeta, pa do sunca, put je kratak, ali dug, ko se verju. Sada videti kako je publika glasala. Vas, poštovani gledaoci širom sveta, podsjećam da odmah nakon emisije 48 sati možete glasati na našoj Facebook stranici za onoga koga želite da vidite u četvrtom krugu, jer je publika u studiju odlučila da Sašu Kovača gledamo direktno u četvrtom krugu. Nisam ja džabe čestitala. Vidimo se za 7 dana. Lako noć! Bravo! Jedinstvena vina s mnogobrojnim osvojenim medaljama. Samo iz zdravih vinograda od najboljeg grožđa. Vina nikad nije kasno.